the middle, short. Left, right, left. That's your nation. Ćao Zlatiću. Ćao to. Kako je? Dobre. Evo, držimo ritam. Jeste, držim. Dobro, svakako prethodnih 15 dana su pre svega obeleženi užasnom tragedijom iz Novog Sada. Da. I time ćemo se baviti u temi emisije. Ali ajmo da napravimo neki pregled ovih dešavanja kao što smo inače radili, da vidimo šta se to izdešavalo kažem u prethodne dve nedelje, pa da onda vidimo šta da se radi u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo. Da. Počeo bih sa nečim što je se desilo možda jedan ili dva dana pred emitovanje naše prethodne emisije, a to su velike poplave u Španiji, da. U Valenciji. Znači, zbog nemara generalnog raspada sistema koji je opšte mesto, a nije izolovana stvar vezana samo za Srbiju, kao što neki vole da prikažu. Pored toga što su postojale i određene upozorenje i tako dalje, zbog odsustva bilo kakve aktivnosti protiv poplavne grada, regiona i države Španije, tragične poplave su odnele preko 220-230 života, užasno velika materijalna šteta se desila i nakon toga se zapravo desilo nešto što je možda poučno i što ćemo, kažem, svakako ponovo pomenuti kad budemo govorili o onome što se desilo u Novom Sadu, a to su velike demonstracije. I to ne samo mirne velike demonstracije. Videli smo pokušaj kralja i kraljice Španije, što je, mislim, posebna bizarnost da živimo u 21. veku, da ima ljudi koji se predstavljaju kao kraljevi i kraljice, i premijera Španije da uđu u te krajeve, gde su više od 5 dana im je trebalo da se pošalje vojska koja bi pomogla ljudima, jer znamo kad se dođe do poplava, to nije samo stvar direktno udara i ljudi koji tu poginu iz tog prvog udara, već se ta voda, mulj, sve se pretvori u blatište, nastavlja se širenje i bolesti, i otrova, ljudi budu izolovani pa ne može da im se priđe i tako dalje. Država ne samo što ništa nije uradila povodom upozoravanja javnosti, povodom reakcije na taj prvi udar, nego ništa nije radila danima nakon toga. Ljudi su se samo organizovali i pokazali su šta zapravo znači ona solidarnost o kojoj nas dvojica stalno pričamo u našim emisijama, koja nije bila niti organizovana, niti kontrolisana od strane vladajuće klase, koji uopšte ni ne zanima kako će proći običan svet, već su se ljudi spontano sami međusobno organizovali, i to ne samo iz Valencije i okoline, nego iz čitave Španije su ljudi dolazili, organizovali čišćenja, spašavanje ljudi i tako dalje, a kada su nam, dakle, kralj, kraljica, premijer i ostali pokušali da dođu tu, oni su onako brutalno proterani kamenjem, kamenicama, pobegli su da ne bi bili linčovani, a nakon toga su nastavljene demonstracije koje su se dešavale ispred u samoj Valenciji protiv gradonačelnika, koji je u tom smislu viđen kao neko ko je najdirektnije kriv zato što nije organizovan. Vrlo opravdano viđen. Za dobar deo tog kolapsa i infrastrukture i preventive i delovanja posle. I tu je došlo do jako, jako velikih nasilnih sukoba između naroda i policije. Ono što je meni upalo u oči je, jer kada smo gledali ovo u Novom Sadu i generalno kada gledamo šta rade naši političari, to su, sad kako bih rekao, neki poseban imaju fekitiš da kažu da je to sad posebno vezano za SNS, ali ja se sećam takvog ponašanja i ranije, a to je ta beskrupuloznost i osjećaj da nisu odgovorni ni za šta, da nije do njih bilo šta što se dešava.
I onda čovjek pomisli, pa jesmo mi stvarno tako najgori ljudi na svijetu da imamo ovakve idiote na vlasti koji ne mogu ni da kažu jeste, kriv sam, da se pokriju ušima, ne sklone negde i tako dalje, nego se onako ponašaju kao bezobrazne životinje. Gradonačelnik Valencije se ponašao na identičan način. Njegov stav je da on ništa nije kriv. Da on jednostavno nije mogao da predvidi, da nije mogao da zna, da nije mogao da reaguje 5 dana, da je sve to neko drugi odgovoran ili niko, da je to jednostavno viša sila protiv koje se ništa nije moglo uraditi. E sad, kažem, meni je to onako upalo u oči zato što se može vidjeti određeni pattern i shvatiti da ta vrsta beskrupuloznosti je odlika vladajućih klasa u ovoj fazi terminalnog kapitalizma. Da, i taj pattern je jedna ista neoliberalna varijanta kapitalizma koja im daje nekakve argumente za koje oni smatraju da su dovoljni da naprave distancu između njih i nesreće koje se događaju, jer je to isposredovano, nije kako oni vole da objasni u njihovom neposrednom delokrugu, ali o tome ćemo više pričati kad dođemo do Novog Sada, mada pattern je isti, to je tačno, potpuno isti pattern i neprijatno. Ista vrsta neodgovornosti i ista obrazloženja. Ista obrazloženja, isti nivo bezobraznosti i beskrupuloznosti, jednostavno da, kako bih rekao, ono što građani vole, kažu, nema pristojnosti, da kaže, ok, pokrijem se učima, kriv sam, sklonite me, idem, neću dalje. Ne, oni onako beskrupulozno nastavljaju da insistiraju, čak i u situacijama kad daju ostavke i tako dalje, da nije do njih, nego je to jednostavno tako, pa onda čak i kada daju odstavke, to onda predstave kao neku neverovatnu uslugu i žrtvovanje sa njihove strane, a imamo u konkretnom slučaju Valencije preko 230 mrtvih ljudi. Tako da, to je nešto što je obeležilo početak meseca. Vrlo brzo nakon početka meseca desila se jedna stvar koja je, mislim da je vrlo bitna na jednom evropskom nivou. To je Evropski komitet za vezu protiv rata je organizovao u Berlinu drugu evropsku konferenciju protiv rata, protiv rata, protiv društva. Znači, to je konferencija na kojoj sam konkretno ja lično učestvovao, ali je učestvovalo i nekih ljudi iz tvoje organizacije i generalno ljudi iz Beogradskog, odnosno Srpskog komiteta protiv rata i imperializma. Na jednom mestu se okupilo oko 150 ljudi iz čitave Evrope, iz 15-ak država različitih, koji su u svojim državama aktivni u antiratnom pokretu, i to je jako bitno naglasiti, pravom antiratnom pokretu, zato što u Evropskoj uniji i u Americi imamo taj fenomen lažnog antiratnog pokreta koji čine velikim delom neki liberali, koji sebe zeleni i tako dalje, koji sebe predstavljaju kao antiratno orijentisane i smatraju da je način da se prekine rat da se pošalje što više oružja NATO strani u ratu. Ratom protiv rata. E sad, pored toga... Stara iluzija iz Prvog svjetskog rata beše, ako se sećam, je bila ona... War to end all wars. Da, rat koji će završiti sve rata. Da, i znači, to je jedan, ono, kako bih rekao, lažni antiratni pokret koji postoji, ali pored toga postoji i nešto što je zapravo pravi antiratni pokret. Početkom oktobra se u Berlinu ove godine desio protest koji je imao nekih oko 40.000 ljudi koji su se zaista burnili protiv obe snarane u ratu, zahtevali primjer je odmah, jer to je zahtev pravog antiratnog pokreta, ne primjer je nakon što, ne znam, Rusi napusti Ukrajinu ili ne znam nakon ovoga ili onoga, nego primjer je u ovom trenutku. To je zahtev bilo kog zaista dosadnog antiratnog pokreta. Kažem, u Berlinu su se sada okupili ljudi iz cele Evrope, diskutovalo se o situacijama u njihovim zemljama, pokušali smo da vidimo šta nam je zajedno, zajedničko ustanovili smo da je između ostalog ta vraćanje vojnog roka u celoj Evropi jedan od elemenata koji nam svima kuca na vrata. Nama dvojci već ne, smo već suviše matori, ali mlađim ljudima koji su u toj dobi kada mogu da ih regrutuju itekako, i kažem ne samo kod nas, već u celoj Evropi, i pored toga što su različite grupacije predstavile svoju situaciju,
govorilo se i raspravljalo o tome kako možemo konkretno da pokrenemo zajedničke inicijative na nivou Evrope. Kad kažem Evropa, ne mislim samo Evropsku uniju, već šire, dakle kontinent Evrope, i kako možemo da se suprotstavimo ovom ratu. I ja moram reći da sam se vratio onako pun energije, da je, da očigledno svuda ima ljudi kojima vrane kapitalističke propagande nisu popile mozak, i koji su i dalje spremni da jasno kažu da neće da ulaze u klanicu koju pripremaju vladajuće klase svuda. A to rade vrlo intenzivno. Samo kad sam slušao ljude iz Francuske, Engleske, Nemačke, Belgije, Holandije, Švedske, šta se dešava i kakva je retorika kod njih. Više nije pitanje da li će biti rata sa Rusijom otvorenog, ne ovog proksi rata, nego je rasprava koje će to godine biti. Da. Oni, znači, najmekši, kažu 2030. Oni malo tvrđi su u fazonu 2028. A oni najtvrđi su u fazonu, ne, rat kreće 2026. Pa idemo sad da se pripremamo u skladu sa tim. U Nemačkoj se zatvara jako veliki broj bolnica, odnosno pretvaraju se u ambulante, i ono što se od njih zahteva je da obezbede da u ratnim uslovima svako od njih može dnevno da servisira 1000 ranjenika. Znači, to su zastrašujuće brojke. To su ozbiljne pripreme, da. To su ozbiljne pripreme, kad ti već uđeš u tu fazu sada, da to raspravljaš. Yes. To nije onako abstraktno, je rekao Pera, Mika, nešto tog tipa, nego su to vrlo, vrlo ozbiljne pripreme. E sad, u kontekstu, ne kao deo te konferencije, ali budući da u ovom Evropskom komitetu za vezu protiv rata učestvuju ljudi različitih provenijencija ideoloških, znači ima, kažem, od nas anarhista, preko ljudi koji dolaze iz različitih levičarskih političkih stranaka partija, pa čak i do ljudi koji nemaju nikakve veze sa levicom, nego su jednostavno, nisu ludaci, neće da poginu u atomskom ratu koji nam spremaju. Između ostalog, u Nemačkom komitetu i generalno u Nemačkom antiratnom pokretu učestvuju ljudi iz partije Sare Wagenknecht, koja se ocepila od Linkea, i to se ocepila pre svega oko te teme vezane za rat. Pozvali su nas da jedan deo nas koji smo došli na konferenciju dođemo u Bundestag i da malo pričamo sa njima o situaciji u nemačkoj parlamentarnoj politici, u nemačkoj politici generalno. I tu se jedna tema vrlo zanimljiva pojavila, a to je da se u tri različite države u Nemačkoj su održani bili, ajde kažemo, regionalni izbori. Nemačka je federalna država i ona se sastoji od većeg broja država. U Brandenburgu, u Tiringi, i sad ubi me, ne mogu se setim koje trećoj državi, su održani izbori i Sara Wagenknecht, to smo pominjali u jednoj od naših prethodnih emisija, njena partija koja je nastala pre nekih 7-8 meseci, znači manje od godinu dana, je doživjela najveći rast u istoriji političke partije u Nemačkoj nakon Drugog svjetskog rata, možda i pre, i došla do nekih pozicija od recimo između 10 i 15% glasačkog tela, odnosno procenata glasova je dobila na izborima, i ona se sada postavila kao partija bez koje nije moguće napraviti vlade u tim državama. I onda smo prilikom te posete Bundestagu vrlo ozbiljno vodili debatu o tome šta sad to znači, kako, jer u čemu je stvar? Mi anarhisti naravno uvek govorimo da političari sve što pričaju, pričaju kao deo svoje propagande, a onda kad dođe stani pani, vrlo lako odustanu od tih tema. E sad, antiratna priča je jedna od ključnih priča koje je Sarina partija u Nemačkoj imala. Oni su na tom izgradili svoju, kako bih rekao, i tu, taj antisistemski karakter koji je prepoznat od glasača, na primjer, u tim državama. Veliko je pitanje bilo kako sada, na primjer, formirati vladu u Brandenburgu. Još manje više tu postoji leva socijaldemokratska ekipa,
koje je generalno bilo u sukobu već sa Šolcom, sa, unutar same socijaldemokratske partije. Postoji ekipa koja je bila u sukobu sa Šolcom, koja je zabranila Šolcu da se pojavljuje tokom predizborne kampanje u Brandenburgu, da im ne bi da im ne bi oborio broj glasova koji će dobiti. I onda ta neka vrsta koalicije koja se tu planirala da se napravi između tih levih socijaldemokrata i Sarine partije, još po sebi nije nužno iz ove real političke pozicije, govorim sada, nije nužno toliko problematično. Ono što je pitanje je pitanje, na primjer, Tiringije, gde je vlada bi morala da bude sastanjena regionalna ili da kažemo državna, ali ne u smislu federalna, već te države, bi morala bude sastavljena od ljudi iz socijaldemokratske partije, zelenih, Linkea, CDU-a i Sarine stranke. I tu smo onda krenuli u vrlo ozbiljne diskusije da vidimo šta se tu zapravo dešava, koliko je pod jedan pametno, opet kažem, govorimo iz realpolitičke pozicije, parlamentarno orijentisane, koliko je pametno doći u situaciju da samo AFD bude stranka koja nigde nije u vlasti. Da. Jer onda ona od strane glasača apsorbuje sav opozicion, sav BS. Ona je ta koja je antisistemska. Jest. Jer ovi su svi sistemska ekipa. A da ne govorimo onda o pitanjima tipa koalicije CDU, zelenih i ovih svih sa Sarinom strankom. I ono što sam ja čuo od ovih poslanika, što mi je zanimljivo je šta su bili njihovi uslovi za formiranje tih vlada, koji još uvek nisu formalizovani, tu su tek neki razgovori i tako dalje. Pored rata koji traje, je li, u Ukrajini, gde je Nemačka drugi najveći izvoznik oružja i podržavalac NATO strane u Ukrajini i tako dalje, trenutno Amerika je u dogovorima sa Nemačkom o postavljanju raketa dugog dometa na nemačkoj teritoriji. Znači, raketa koja bi mogle da omoguće gađanje direktno Moskve i Rusije, a koje bi sa druge strane onda Nemačku učinile legitimnom metom za bilo kakav ruski odgovor ili, što je skroz smisleno i poznato u vojnoj strategiji, preventivni napad, jer ako će neko da te gađa, kao što smo pričali, svako ko se tukao na ulici zna da ako vidiš budalu koji će da te udari, bolje ti njega prvi da udariš nego da čekaš da te on udari pa da mu ti onda vraćaš. Dakle, u tom kontekstu Nemačka postaje legitimna meta za ruske napade. I jedan od zahteva, znači sa jedne strane to je odmah prekid izvoza bilo kakvog oružja i tako dalje, a drugi zahtev je odbijanje da se oružje, odnosno te rakete dugog dometa, raspoređuju u tim federalnim državama. E sad, to je nešto što može da prođe možda čak u ovom brandenburškom delu, ali je jako veliko pitanje kako će na to, kažemo, ovo su sve dogovori koji traju, znači vidjet ćemo šta će da bude, ali to su sve dogovori koji traju, ali u ovom delu tipa Tiringije i tako dalje, prosto je gotovo neverovatno da tako nešto se desi. Tako da ćemo vidjeti šta će se dešavati, tu je bilo još nekih problema u recimo baš Tiringiji, pa će se vidjeti šta će biti i sa tim segmentom partije Sara Wagenknecht, jer se čini da su oni nešto mekši i liberalniji nego ostatak stranke, pa će možda dolaziti do nekih škripanja među njima svima. Ali, samo nekoliko dana nakon Evropske konferencije i naše posete Bundestagu, da, je došlo do pada nemačke vlade. Oboriste vladu, čoveče, možeš. Ne može čovjek više da ode u Bundestag da ne padne vlada. Eto kako smo vreme došli. 7. novembra, ja mislim da je, nije formalno pala vlada, već je ministar financija izbačen. Ministar financija dolazi iz one liberalne stranke FDP, koja je, kao što znamo, istorijski bila nacistička, pa je onda postala samo liberalna. Ona pronašla sebe, u liberalizmu. I to je taj sukob vezan za budžet, i to nekome može da deluje kao potpuno bizarno da vlada padne, ali kako bih rekao, u kapitalističkom centru je novac
ključna stvar. Zbog čega bi to mnogo pala, da. Zašto bi pala? Da. Dakle, još za vreme Angele Merkel i nešto ranije je doneta ta odluka da ne može da se uzima iz budžeta više nego što je potrošeno. Scholz je očigledno hteo da uzme, pitanje je da li hteo da uzme za još naoružavanja, ko zna već za šta, ali tvrdi dosledni liberali iz FDP-a su to odbili, to je onda dovelo do toga da je ministar financija smenjen, vidit ćemo sad kako će se to razvijati. I sad je vlada u ovom nekom oročenom do 15. januara, tako su makar rekli, da će do 15. januara obavljati neke funkcije radi nekakve da bi država mirnije tranzicije. A malo to neobično koincidira sa 20. januarom i inauguracijom Trumpa, ali mislim bilo je nekih priča da se te dve stvari možda povezane, odnosno postoji ta nekakva verzija koja, šta ja znam, 50-50. Sam oko toga da zapravo Scholz ne želi da bude tu kad se bude zaključivao bilo kakav mir sa Rusijom koji se očekuje od Trumpa. To su sad kao nekakve projekcije u koje baš nisam siguran zato što nisam siguran u taj mir. Ja nisam siguran ni u mir, a u tom kontekstu nisam siguran ni da bi Scholzu to toliko smetalo, zato što je populacija u Nemačkoj, to je jedan od stvari koje smo saznali na ovoj konferenciji, vrlo jasno antiratno orijentisana. Kao i svaki normalan svet svuda u svetu, niko ne želi da gine osim psihopata na vlasti koji hoće šalju druge da ginu. U Nemačkoj većina mladih ljudi je oni koji treba da budu regrutovani kad se bude uveo obavezni vojni rok u Nemačkoj je apsolutno u strahu od rata, protiv toga i tako dalje, tako da ja nisam sad siguran u tu priču, pod jedan zato što nisam siguran u mir, naravno, a pod broj dva zato što nisam siguran da bi Scholzu to smetalo ako bi on, sad na stranu što je on politički nesposoban generalno, ali ne bi mu smetalo da što se tiče političkih poena kada bi bio tu, ali dobro, vidjet ćemo već šta je kako. Ali eto, ti si otvorio temu, a to je da je pobedio Trump. Pa da, dve stvari su se desile. U stvari, pobedio je Trump i Trump je krenuo da najavljuje ko će mu biti članovi kabineta. Do sad skoro isključivo, osim jedne funkcije, skoro isključivo je najavio ove koji će se baviti spoljnom politikom, a to je ono što je nama u stvari najvažnije, ali da krenemo prvo šta se desilo na izborima. Desilo se ono što je bilo dosta i očekivano. Videlo se da sve ide ka Trumpovoj pobedi. I to otprilike baš i ovako i kakva se desila. Možda je malo ubedljivija nego što je to možda izgledalo od ranije. Znači, na predsjedničkim izborima Trump je popravio svoj rezultat za milion i nešto, znači za preko milion glasova u odnosu na rezultat koji imao 2020. kad je izgubio od Bajdena. Ali mu nije to donelo pobedu, nego je Kamala Harris demokratama izgubila između 9 i 8 miliona glasova. Tako da njihov pad je, što negde mislim da nas navodi na zaključak Kamala i Biden, da se razumemo. Kamala i Biden, da, jeste, taj prethodne četiri godine vlasti, dakle ove. Mislim, nikad nije jedan faktor i ne možemo da tvrdimo da je jedan faktor odlučio za tih 8-9 miliona birača, ali mislim da možemo da kažemo da ovo jesu izbori u kojima je spoljna politika kandidata, odnosno partija, bila više odlučujuća nego što je to inače normalno u Americi. Amerikanci retko glasaju zbog spoljne politike. Prođe to tu i tamo, ali glasa se iz nekih unutrašnjih razloga. Poslednji izbori koji ja pamtim da je spoljna politika imala ovoliki uticaj na rezultat su bili 2004. kad je George Bush razvalio, zahvaljujući superpopularnim, u to vreme još uvek jako popularnim ratovima u takozvanoj borbi protiv terorizma u Iraku i Afganistanu. A i da se razumemo Obama kao kontramera na to. Ako gledamo tako, i on je na neki način bio neko ko je donosio change u odnosu na tu ratnu politiku. To je bilo slavljenje njegove kampanje zbog toga i naravno ona bruka od Nobelove nagrade koju je dobio zato što je u kampanju vodio mirovno, ali ima analiza koje zapravo kažu da taj segment njegove političke poruke nije bio toliko važan i da je republikancima u stvari presudio opet ona katastrofa koja je bila sa, beše Katrin, ili koji je bio uragan. Da, sa uraganom, da. Krah na berzi i znači ti problemi da su zapravo urušili Busha mnogo više nego
u tom trenutku još uvijek ne toliko nepopularni ovaj ratovi, zato što je ono divljanje nakon 11. septembra i ta želja za osvetom još uvijek negdje bila, bila jaka, ali mislim, u svakom slučaju oko 2004. možemo da se složimo da je od jedne vrlo jadne pobjede 2000. 2004. razvalio, zato što je bio veliki vojskovođa. Sada sigurno da je delom Trump konsolidovao i uvećao svoju moć zato što je zauzeo određeni stav prema Ukrajini, na rečima, pričat ćemo potpuno. Nominalno, da, naravno. Da, a Kamala Harris zato što je bila nesposobna da uradi ili kaže bilo šta ubedljivo da pridobije arapske i muslimanske glasove, znači da bilo kakav stav zauzme koji bi tim ljudima makar namignuo da će nešto da uradi da spreči genocid u Gazi. Pošto to nije bila sposobna, jednostavno odlili su se ti glasovi i sigurno da možemo da kažemo da je ta razlika između 3 do 4 miliona koja je između njih, da se velikim delom nalazi u spoljnoj politici. U stvari. Ali kako bih rekao, ja bih tu primetio da je ta spoljna politika direktno vezana sa inflacijom i onim uslovima. Sigurno. Kako bih rekao, oni jako pokušavaju te stvari da odvoje. Jeste. Kada pratiš tak priča CNN ili MSNBC ili neko, da oni dakle govore o inflaciji, potpuno ignorišući odakle sad, kao otkud sa ta inflacija tolika i tako dalje, a mislim da obični ljudi nisu toliko debilni. Dakle, sigurno, niko nije ostao slep na vezu između inflacije i spoljne politike, sigurno, tako da ono kao, kad kažu ljudi šta im je najvažnije, pa onda kažu ekonomska situacija, tu je delom učitano i to je ekonomska situacija zato što bacamo pare na imperialne ratove, a ne vodimo računa o našim. Jer to je ono što je Trump ponavljao stalo, mi nemamo, evo šaljemo Ukrajini milijarde i tako dalje. Meni je također bilo zanimljivo istraživanje koje je pokazalo da jako veliki broj glasača je jedan od elemenata koji su pomenuli kao razlog zašto izlaze na izbore, je bio strah za demokratiju. Ali ono što je jako bitno je da je većina tih koji su rekli da se boje za demokratiju glasala za Trumpa. I to pokazuje tu prazninu floskula koju liberalo koriste. Da. Oni su ponavljali da postoji strah za demokratiju, ali svako ko, kažem, ima četvrtinu mozga, gledajući šta oni rade sa svojim medijima, cenzurama, represijama i tako dalje, će reći da, naravno, postoji strah za demokratiju i vi ste razlog za taj strah. Jer buši slobodu govora, da. I jer su umesto izabrane kandidatkinje na primary izborima zapravo dobili krunisanu kraljicu koja treba da mislim, primary izbori nisu ni održani. Sad, nisu predsjednički jedini izbori koji su održani, održani su za oba doma kongresa i na oba su republikanci pobedili i to je sad ponovo prvi, znači sada Trump i Republikanska partija imaju kontrolu nad Belom kućom i nad oba doma kongresa i to treba imati u vidu sada kada se cene njegovi potezi, kada se gleda šta radi, da je ovo jedna vrlo nesvakidašnja situacija o kojoj predsjednik sa svojom partijom može bukvalno da radi šta hoće i ne može mu niko ništa, najmanje na dve godine. Vidjet ćemo šta će se desiti na midterms izborima za dve godine, ali ono, trendovi su jako, kad se gledaju ne samo cifre, nego i ravnomernost Trumpove pobjede po državama, trend je da će trajati ta njihova puna kontrola i duže od dve godine, ali za sad da kažemo definitivno na dve. To treba imati u vidu svaki put i kad se ne izgovori, svaki put kad pričamo o njegovim sljedećim potezima, da je to mnogo više vlasti nego što partije inače imaju u Americi u nekoj redovnoj situaciji. E sad, da pređemo na ovu drugu stvar, to je kabinet. Jedan od elemenata koji mislim da je jako bio bitan, pre nego što pređemo na kabinet, koji je vrlo rečit i koji mislim da bi je bitno da prođemo malo, da vidimo šta je on najavio, jer jako dobro govori o tome šta će se dešavati, ali taj element njega kao antisistemskog kandidata, mislim da je veoma bio ojačan sa dve stvari. Sa jedne strane, sa dva pokušaja atentata koje su se desile, a sa druge strane... To govori više od hiljadu reči, da, apsolutno. A sa druge strane, sa serijom idiotskih sudskih procesa koje je protiv njega vlast vodila. Znači,
ti ljudi dalje, kad kažem ti ljudi, mislim na liberale iz Demokratske stranke, nisu razumeli da su ljudi toliko besni na sistem. Uh-huh. Da ti kada nekoga optužiš i kažeš ovaj je kriminalac, ljudi će iz inata da kažu, e pa jes, e, sad ću da glasam za njega. To si fantastično pomenuo, zato što ćemo o tome dosta razgovarati i u ovom segmentu oko Novog Sada, zapravo o toj zabludi o kojoj sada pričaš, da, a o tom proizvodnjom postupaka protiv njega i nekakvih prilično falš presuda, da se razumemo. Ma naravno, naravno. Mislim, to su bezvezarije. Da liberali očekuju da će onda dobiti nekakvu moralnu poziciju da kažu, pa on je osuđeni kriminalac. Ako ljudi mrze sistem, bit će vrlo solidarni sa osuđenim kriminalcem, zato što je, to je prosto intuitivno. Ne da, možete, da, nije tako ideološka... da to, ali kako možete da glasate za osuđenog kriminalca, to tako ništa ne znači. Osim što znači da liberali apsolutno nemaju pojma gde žive i nemaju pojma koliko ih narod mrzi. To apsolutno nemaju odnos prema tome kako ljudi reaguju na stvari i to nije stvar, upravo se potpuno uopšte nije stvar samo Amerike, to je stvar i Evropa i da, nas također. Da, i kod nas, da. Ovaj, a izvini, molim te, prekinao sam te, znači krenuo si oko... Da, samo kratko, pošto pojavili se te, pa Elon Musk, proklet bio, će imati funkciju nekakvog cara za... mere štednje, otprilike. Za različite seče... To znači efikasnost vlade. Efikasnost, ok. Za različite seče, kraćenja, otpuštanja ljudi, smanjivanja budžeta, to je neki, otprilike, vrhovni vladin neoliberal, koji će sada merama štednje i kresanjem budžeta da pomogne da, ovaj, da sistem bude efikasniji. To je potpuna katastrofa, ne znam da li je veća katastrofa što ta funkcija uopšte postoji, što je uvedena kao nekakva, kao nekako mesto na koje ti imaš ovaj moć da to radiš na tako eksplicitan način, da li je gore to ili je gore čovek koji je zauzima. Znači, to prosto vidjet ćemo verovatno neke verovatno nove katastrofe u merama štednje i ono generalno neoliberalnim merama kako mi nismo do sad viđali, samo čisto onako ukusa radi toga što nas čeka, ovaj, da izdvojimo to da Elon Musk insistira da je njegov veliki uzor i neko na koga se ugleda ovaj ludak iz Argentine. Da, znači, Milaj, da. Stalno ga nekako pominje kao dovodi, nekoga koji kaže napravio sjajan posao, pa da će da nauči kako se taj sjajan posao radi. Ostale funkcije koje Trump već formalno najavio su spoljnopolitičke i onako, imali smo, ja mislim, ceo jedan dan, skoro 24 sata, posle onog Trumpovog tvita u kojem je rekao da Mike Pompeo i Nikki Haley neće biti u kabinetu. Da, i otvorio... I tu su se probudile nade nekih ljudi koje, ne znam zašto su uopšte i postojale, da oslonjeno kao na Trumpovu nepredvidivost, da će on možda imati nekakve nepredvidive korake koji će nešto da dovedu do nečeg boljeg, pre svega pričamo o Izraelu, naravno, ovaj... što je naravno apsolutno bilo ludom radovanje i sad nadam se da ovi svi ljudi između ostalog iz američke levice koji su pričali takve stvari razumeju koliko su bili neozbiljni, da Trumpovi izbori koji su, kažem, nepunih 24 sata nakon što je obradovao narod da Mike Pompeo i Nikki Haley kao poznate imena neokonzervativaca iz njegove ranije administracije neće biti tu. Ko će biti? Umesto Nikki Haley, koja je bila ambasadorka Ujedinjenim nacijama, će biti zapravo 100 puta luđa osoba, to je ovaj Liza Štefanek. Najpoznatija, verovatno, do sad javnosti, ok, makar meni, po onim javnim saslušanjima ovih žena koje, sa univerziteta, sa Harvarda i sa drugih ovih elitnih univerziteta, kad ih je saslušavala oko genocida nad Jevrejima, znači ona najgora luda, ona koja je postavljala najbezobraznija, najgluplja pitanja, to će sada biti ambasadorka Ujedinjenim nacijama. To je po onome što smo videli samo tu i po tome kako se, na koji način se takmiči da dođe, ovaj, da napreduje u karijeri, očigledno gore rešenje od Nikki Haley, ako je to uopšte moguće. Znači, prosto je ono... Neko koje ja bih luči ostavio prostor, bez... ja bih ostavio prostor da kad imaš takve ludake, kako bih rekao, ne bih se oslanjao na nepredvidivost, ali mislim da takvi ludaci nekako mnogo otvorenije postavljaju stvari.
Nikki Haley je dovoljno inteligentna da odglumi nešto, da nešto sakrije. A ovi ludaci su otvoreni ludaci i onda u tome ima nekog kvaliteta. U tome ima određenog kvaliteta. To se slažem. To je nekako uvek i bio taj neki kvalitet Trumpa, što makar smo načisto, ono kao što Imperija misli, on kaže, jer je vulgaran, jedan debil, i onda, da, to ima, to definitivno ima. I to vali za celu plejadu cionističkih ludaka koje on misli da postavi, dakle... E, da. Znači, šef diplomatije, Secretary of State, će biti Marco Rubio. Znači, opet, ako smo mislili da Anthony Blinken nešto najgore što može da se desi, Marco Rubio je neko ko na prvom mestu, ono kao, ne znam da imat će ljudi prilike sledeće 4 godine da se upoznaju sa njima, koga neko do sad nije video, a to je na prvom mestu čovek koji je očigledno nesposoban za diplomatiju. On, osim arogancije, bezobrazluka, napadanja, on drugo političko oružje nema. Sve što smo ga do sad viđali u celokupnoj njegovoj karijeri je samo to. Bezobrazluk, napad i sve ono što šef diplomatije valjda ne bi trebalo da ima u svom arsenalu, ono, nekog oruđa kojim ono radi svoj posao. I tu treba podsjetiti da za ove ljubitelje Trumpa kod nas, da je on više puta pozdravljao izručenje i suđenje Slobodanu Miloševiću i tako dalje. Marco Rubio. Da. Tako da u tom kontekstu, za ove što su veliki fanovi Trumpa sa tzv. Nekih antiglobalističkih pozicija i tako dalje. To će tek videti. Mislim, ok, nama ovaj izbor kabineta samo potvrđuje ono što smo već znali. Nažalost, ko je imao neke zablude, a i ono, gomila nesrećnih ljudi koji i ne prate pa i ne znaju šta im se dešava, će tek da vidi šta nam dolazi od ovog kabineta, ali nekako za Gazu, odnosno za Izrael, smo već znali. To nije bilo ništa, to je stvarno samo neko ko ono, živi u oblacima, mogao da očekuje od te njegove nepredvidivosti da će možda da ubode nešto dobro, naravno da neće. Ali ostaje Ukrajina za koju jesu i Trump i J.D. Vance i neki bitni ljudi iz kampanje, za koje ćemo sad vidjeti koliko će zapravo biti bitni posle kampanje, pre svega RFK Jr. i Tulsi Gabbard, dosta bili jasni da oni hoće da prekinu rat u Ukrajini. E sad, ajde da uzmemo za trenutak i čisto ovim da završimo ovaj američki deo, mislim da je važno i vezano za ono o čemu si govorio, o čemu se razgovaralo na sastanku u Nemačkoj. Ja bih predvideo da MAGA pokret, birače Trumpove, ne ove ljude iz strukture, oni vjerojatno znaju da lažu, ali ljude koji su glasali za Trumpa, mislim da očekuje jedan ozbiljan hladan tuš, zato što Rusija je, nažalost, vrlo tragično, odavno otišla putem u kojem može u potpunosti da apsorbuje sve ratne gubitke, i ljudske i materijalne. U ratu, to sećamo se i mi, ono koji pamtimo 90. kad počnu momci da dolaze u sanducima kući, to može da proizvede dve stvari. Može da proizvede bes i ono, ustanak protiv rata, a može i da nas poveže, jer se borimo za nešto u što verujemo i onda se okupljamo na tim sahranama i onda bodrimo jedni druge poštujemo svoje žrtve. U Rusiji se događa ovo drugo. Znači, Rusija potpuno uspjela da se konsoliduje i da apsorbuje i ljudske gubitke i materijalne gubitke, sve ovo što su im radile sankcije. Uspjeli su na taj neki užasan način, to je ono što rat radi društvima, da to pretvore u svoju korist i da sada nema toga što Trump, J.D. Vance i neki drugi tamo šarlatan njima može da ponudi, a da oni odustanu do rata do potpune kapitulacije Ukrajine. Do potpune kapitulacije Ukrajine i Amerike. Izvinjavam se. Nema toga, to što su lupetali u kampanji i J.D. Vance i Trump, sad ću ja da posvađam Kinu i Rusiju. Sad ću ja da nekako se obratim Rusiji i da kažem, ovi ludaci što vas mrze su otišli, sad smo mi došli na vlast, mi konzervativni ljudi koji hoćemo lepo da sarađujemo sa Rusijom, i sad ajde vi se vratite u naše jato i šutnite ove Kineze, nego se vratite u belu evropsku civilizaciju. Prijatelju, znaš kad je taj voz otišao? To je odavno prošlo, znači, to su ljudi koji prosto ne vide kakav razvoj se događa u BRICS-u, koliko je to odmaklo i koliko oni nemaju šta Putinu da kažu, a da on, sada bi sa ruske strane
pristanak na bilo šta što Trump i J.D. Vance mogu da im ponude kao ajde da se nađemo nekako na pola puta pa da ovo završimo. Njemu će bilo kako nalaženje na pola puta sa Amerikancima zapravo da destabilizuje društvo koje očekuje da se ovaj rat jednom završi. Mislim da je to, bit će zanimljivo pratiti da je to jedan hladan tuš koji očekuje konzervativni birači, maga ljude u Americi. Kad budu shvatili da to što se nešto u Americi promenilo i što sad neko hoće da razgovara sa Rusijom, ne znači apsolutno ništa, Rusija nema oko čega s njima da razgovara. Ja nisam siguran, to moram ti reći. Okay, dakle, vidjet ćemo vreme. Meni tako izgleda. Istorija će pokazati. Ja bih uvek se vratio na to da je Putin čovek kompromisa, uvek bio. Da je on u ovaj rat nateran, da je do ovog rata većinu svog bogatstva držao u Evropi i ne bi pocenio te elemente ideologije bele Evrope, hrišćanske i tako dalje. Ajde, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, vreme će pokazati, ne možemo da budemo svakako ne možemo gledamo u pasulj, vreme će pokazati. No, ajmo da vidimo još šta se desilo, pa da idemo polako ka ovim drugim temama. 8. novembra se desio napad u Amsterdamu na Arape, na taksiste i na ljude tamne boje kože od strane cionističkih navijača Makabija, a onda su te govnare cionističke koje su urlale rasističke povike protiv Arapa, protiv slavili ubistva dece u Gazi, činjeni su da više nema škole u Gazi zato što su pobijena deca i tako dalje. E, onda ih je narod umlatio od batina. I sa pravom i u samoodbrani, a to je onda dovelo do toga da su svi mainstream mediji krenuli u glas da pričaju o povratku pogroma nad Jevrejima u Holandiji i na ulicama Evrope. I to je išlo dotle da je još jedan predstavnik feudalnog doba koji dalje opstaje, nizozemski kralj, rekao da smo ponovo izdali Jevreje kao što smo to radili u Drugom svjetskom ratu. Znači, ljudi su govorili o tome da je to Ana Frank po drugi put i tako dalje. Ono što je mene obradovalo u tom smislu je, i tu mi se Amsterdam pokazao kao Holandija je generalno grozna država i tamo je taj ono amerikanizam je zaista jako veliki i vrlo je politički je odvratna, vidimo to što se tiče naoružavanja Ukrajine i tako dalje i tako dalje, ali su ljudi očigledno kao i svuda normalniji nego svoje vladajuće klase, tako da ne da se nisu uplašili tih idiotskih priča, nego su onda posle toga danima trajali uprko zabranama propalestinski protesti. Tako da svaka čast Holanđanima i drago nam je zbog toga što se desilo, kako bih rekao. Kad smo kod antisemitizma, možda smo ovo mogli da, kad smo pričali o Nemačkoj, ali čisto mislim da je bitno pomenuti da je u Nemačkoj je donet sad novi zakon o borbi protiv antisemitizma. Pošto toga nema dovoljno u Nemačkoj, mislim borba protiv antisemitizma, donete još jedan zakon koji je naravno tu samo da bi dalje vršio represije, da bi se sve i svašta moglo, cionizam se smatra, borbom protiv cionizma se smatra antisemitizmom i tako dalje, sad i formalno. Ono što je meni bilo u toj stvari, kako bih rekao, to je očekivano, to mračnjaštvo, Nemačka je uvek na pogrešnoj strani istorije, dakle, kako bih rekao, to je već sad... Gledaj Nemce pa kontra. Gledaj Nemce pa kontra, to je neki istorijski fenomen, dakle, u krajnjem slučaju oni su jedini koji su sad uz Izrael na Međunarodnom sudu u Hagu, braneći njih i tako, znači, to je ono stvarno dno dna. Doneli su taj zakon, ali ko je taj? Taj zakon su predložili zeleni, ko bi drugo je nego najveći ono ratni huškači na svetu zeleni, ali
Ko je podržao taj zakon u parlamentu? Pa AFD. Naravno. I znači tu sad ono vidimo tu koaliciju nacista i liberala, kako bi rekao po ko zna koji put, koja se ovaploćuje i koja nam eto pokazuje kako izgleda ta pravna država, kako jeste. Izgleda ta demokratija o kojoj se priča, sloboda govora, sloboda govora i tako dalje. A i kako izgleda borba protiv antisemitizma? Kao pa ko će se više boriti protiv antisemitizma na ovaj način nego antisemiti i svi oni ljudi koji podržavaju Izrael, jer već je Jevreji u Evropi. Pa da. Kao to je, da, to su zapravo najveći podržavaci Izraela. Da se mi razumemo, takva borba protiv antisemitizma je vrlo slična domaćoj borbi protiv nacionalizma i koju vode liberali ovde već poslednjih 30 godina i ona kao rezultat ima i može da ima isključivo povećavanje antisemitizma, ono pravog antisemitizma. Znači jednostavno će ljudi koji su zaista antisemiti reći, e pa ljudi, pa evo vidite da smo vam govorili. Vidiš da tu nešto ima, da. Jel vidiš da nešto ima, jel vidiš da svi mediji rade za ove, jel ti jasno? Mediji, vidiš Hollywood, vidiš to je tačno. I znači, apsolutno će moći da se jedino doprinese zaista zapravo stvaranju antisemitizma i onda će se pitati otkud taj antisemitizam, pa vi ste ga stvorili, mislim, nema šta. Da, apsolutno. E sad, još dve neke tačke su se desile koje mislim da vredi pomenuti. Jedna je tako, pričao sam sa nekim od prijatelja koji prate osmatračicu i oni su onako malo zlurado, ali zapravo sa pravom, možda sa pravom, rekli, čovječe, evo u poslednjih, ne znam, 3-4 emisije stalo pričate o nekome koji je umro, mogli bi da uvedete i rubriku čitulje. Mislim, što je bezobrazno sa starijih, ali duhovito. Kako bih rekao, život ide i ljudi umiru. I mislim da vredi pomenuti kada je neko relevantan nas napustio, pozitivan ili negativan. U krajnjem slučaju o tome ćemo pričati i u naših 5 minuta klasne mržnje. Ali pre nego što dođemo do mračaka koji su umrli, umrli su i neki dobri ljudi. 11. novembra je umrla Liča Ronjini Pinelli. E sad, njeno ime tebi verovatno ne znači samo po sebi mnogo, ali si verovatno svoje vreme čuo za knjigu koja se zove Slučaj na smrti jednog anarhiste, koja je dobila Nobelovu nagradu, Dario Fo je pisac, Dario Fo, i to je bila predstava koja je čak i u Jugoslovenskom dramskom pozorištu postavljena i tako dalje. Ta predstava govori i ta knjiga govori o tome kako je 1969. godine u policijskoj stanici u Milanu ubijen Giuseppe Pinelli. Giuseppe Pinelli je bio železnički radnik koji je bio anarhista, aktivan u anarhosindikatima anarhističkoj federaciji. Neonacisti, i to je nešto što se kasnije različitim istragama ustanovili, neonacisti iz Ordine Nuovo, recimo fašističke grupe, su postavili bombu na Piazza Fontani u Milanu, koja je ubila određeni broj ljudi. Država naravno nije pretpostavila da su fašisti koji su deo operacije Gladio i tako dalje ti koji bi bacali bombe, nego ko će bacati bombe ako ne anarhisti. Giuseppe Pinelli je bio jedan od najpoznatijih anarhista, kažem železnički radnik, vrlo istaknuti sindikalni borac. Oni su ga uhapsili, mlatili su ga, mučili i onda su ga gurnuli sa trećeg sprata policijske stanice. On je poginuo, a oni su rekli da je on sam skočio, naravno. E sad, po njemu je, po tom slučaju je Dario Fo napravio knjigu Slučaj na smrti jednog anarhiste, koja, pokušavajući sve to da prikaže kroz komediju i kroz neku vrstu satire, prikazuje taj tragičan slučaj i ta knjiga je zaista, kako bih bio stvar rekao, velika stvar. U krajnjem slučaju, Dario Fo nije dobio Nobelovu nagradu za nju. E sad, Liča je Pinellijeva supruga. Aha, i ona je jako bitna zato što je, kako bih rekao, zbog te svoje lične veze sa Pinellijem, bila jedna od fokalnih tačaka za prikupljanje podataka o tom slučaju. I da nije bilo nje, taj slučaj ne bi dobio tu medijsku pažnju, pažnju javnosti, pa u krajnjem slučaju pažnju i Daria Foa i čitave okoline. Ona je, znači, neumorno godinama od 69. kada se to desilo do evo, 11. novembra ove godine prikupljala, plasirala dokumenta, obrađivala i napravila čitavu jednu arhivu o slučaju Pinelli. Tako da, eto, nažalost ona nas je napustila, što rekao smo i prethodno, velikani odlaze, slava im.
I sad pre nego što pređemo na sledeći segment, pomenuo bih jednu vest koju sam video i koja nam je zapravo zanimljiva, jer smo pre u prethodnoj ili onoj emisiji pre te pričali o pokušaju ubistva Eve Moralesa. A, Moralesa, da. Aha. Rekli smo da čovjek se kandidovao za predsjednika, pucali su na njegova kola, ranili njega, ovog njegovog vozača, naravno sve se negira, nije imalo nikakve veze. Slično na neki način sa Trumpovim atentatima. Međutim, šta se dešava? Njemu je od strane Vrhovnog suda u Boliviji zabranjeno kandidovanje za predsjednika, sad pre 3-4 dana. Kad ga već nisu ubili, onda... Kad ga već nisu ubili, daj da vidimo neki drugi način. Jeste, ne platiš na most, platiš na ćuprinu. Na kraju ćemo nekako zabraniti. E sad, formalni razlog je to što je on dva puta već bio, pa ne može treći put. Međutim, kao što znamo na primjeru Borisa Tadića i drugih, to slično se dešavalo i kod njih. Oni su menjali ustav i kada je neki novi ustav po novom ustavu, mislim u krajnjem slučaju Putin se tako i tako dalje. Znači, kad dođeš novi ustav, po novim ustavu se i u tom kontekstu je Morales mogao bez problema da se kandiduje. Međutim, Ustavni sud je zaključio da ne može. Tako da, eto, to je neki, čisto sam hteo kao neki nastavak ovih priča koje smo imali od ranije, vezano za njega. A sad možemo idemo dalje. Ajde. Umro je Miodrag Kostić. Dakle, za 5 minuta mržnje, naravno, ne radujemo se bilo čijoj smrti, ali nismo ni malo građani da se sad nešto snebivamo. Propisno, pošteno i ljudski ispratimo čoveka koga smo vrlo opravdano mrzeli. Miodrag Kostić je, ostaće upamćen, ostaće iskreno upamćen, ne računamo ove što lažu ili su korumpirani da pričaju o njegovim kvalitetima, ali siguran sam da će ga svi pamtiti pre svega po tri stvari mislim da treba da izdvojimo. Prvo to što je bio glavni akter pljačke društvene svojine i najprepoznatljivije lice pljačke društvene svojine 2000. godina u privatizaciji, znači od 2000. pa na ovamo. Tri šećerane za 3 evra. Tri šećerane za 3 evra i mnogo, mnogo šire od toga bi trebalo da objasnimo, između ostalog izbog ovoga što se nakon njegove smrti sad u razno raznim troparima lupeta o tim privatizacijama. Ali pored toga, kao pljačkaš društvene svojine, Kostić je isto tako bio važan kao neko ko se od svih tajkuna najviše i javno i kao lobista, kao čovek od uticaja na naše vlasti, zalagao za što je više moguće umanjenje prava radnika i promene radnog zakonodavstva i njihova što veća takozvana liberalizacija, kako bi ljudi prosto bili što nemoćniji pred njegovom samovlašću. To je nekako, najviše će se pamtiti po onoj njegovoj famoznoj rečenici: u Srbiji je lakše razvesti se od žene nego otpustiti radnika. Ali to je samo vrlo ilustrativno za ono što za sve napore koje je on ulagao na tome da više nego bilo ko drugi na tom vršenju pritiska biznis krugova da se radni odnosi kod nas što više, kako oni to vole da kaže, liberalizuju, odnosno da ljudi budu što nemoćniji. I treća stvar koju isto mislim da treba da izdvojimo, a koja se nekako najređe vezuje za Kostića kad ga ljudi pomenu, a to je da je on zapravo bio jedan od vodećih mislilaca druge Srbije. Ne samo da je bio veliki izvršilac njihovih vizija i ciljeva, nego takođe je tot lider, što kažu. Ali da krenemo od ove pljačke društvene svojine, jer nekako tome se najviše priča i onda se naravno najviše i laže. Blic je nekako prednjačio nakon vesti o njegovoj smrti. Nova takođe je bila grozna. Nova je nije mi bila toliko grozna zato što je Nova čak unela neke kontraverze u ono o čemu su pisali. Znači, prosto su čak naveli. Za ovo što je izašao u Blicu, ja sam imao utisak da je potpuno plaćeni tekst MK korporacije u kojoj se o njemu priča isključivo kao filantropu, nešto malo kao biznismenu i apsolutno nikakva kontraverza se ne pomi kao da smo svi pali s Marsa. To je ono zaista bilo potpuno sramno, ali i tamo gde je pomenuto to kako je on došao do bogatstva u privatizaciji,
Kaže se da je tu bilo nešto kontroverzno i onda se zaključi sa onim što je on pričao i kako je on objašnjavao, pre svega te famozne šećerane za 3 evra o kojima ljudi najviše pričaju. On je u postupku privatizacije na javnom tenderu kupio 3 šećerane za 9 evra, 3 puta 3, i četvrtu u preuzimanju akcije od malih akcionara šećeranu u Vrbasu. Ove 3 su bile u Baču, Pećincima i, samo da ne pogrešim, Bač, Pećinci i Kovačica. I Kovačica, da. Pre privatizacije šećerana se desila jedna afera koja se danas inače uopšte ne pominje i ne pominje se ni u kontekstu Kostića, a to je bio šverc šećera. Znači, mi smo... A, prepakivanje ono šećera. Tako je, mi smo, gde je on bio glavni akter. Da, da. Ali to je nekako nestalo iz istorije, pa nestalo čak i iz ovih kontraverze koje se pominju vezama za njega. A to je važno zato što je to zapravo njegova prvobitna akumulacija. Je bio šverc šećera, a bit će važno i kad pričamo o šećeranama, zato što, znači, mi smo 2000. godine, kad smo smenili Miloševića u vlast, dobili preferencijalni položaj u Evropskoj uniji da možemo da izvozimo naš šećer po njihovim cenama. Znači da možemo da izvozimo naš šećer kao da je njihov, znači kao da ima evropsko poreklo, i to je bilo kao da se pomogne srpskoj industriji da stane na noge nakon krize, sankcije i svega. Tako je govoreno. To je bilo. Međutim, korisnici toga uopšte nisu bile fabrike šećera, korisnici toga su bili trgovci. Naravno. Pre svih MK Komerc. Znači, Miodrag Kostić je bio najveći korisnik nečega što su nama Đinđić i ekipa pričali u javnosti, da evo kako nama Evropska unija sad hoće da pomogne, da naša industrija šećera stane na noge i da zaradi neke pare kako bismo sad svi izašli iz 90-ih sankcija i tataratata i cela ta priča. To se naravno uopšte nije desilo. Glavni korisnik toga je bio Miodrag Kostić. Najveći deo je prepakivao on. Zašto zovemo švert? Samo ukratko, ko se toga eventualno ne seća? Zato što smo mi dobili preferencijalni status da izvozimo u Evropsku uniju naš šećer. Odnosno, ono što ne pojedemo, pa što je višak, onda to možemo da izvezemo, što ono ne bi trebalo sa neke stravične količine. A ono što su oni ovde radili jeste da su oni uvozili šećer odakle su stigli, prepakivali ga, lupali mu pečat naših firmi, kao neko šatro domaće poreklo, i samo ga liferovali po preferencijalnim cenama u Evropsku uniju, i onda bila pukla velika bruka kad je između ostalog nađeni šećer od šećerne trske. Yes. Ovo je sakubili već odakle, gde se pravi od trske, mi ga naravno pravimo od repe, nema teorije da je iz Srbije šećerne trske. To je samo bila najbizarnija stvar, ali prosto to su enormne količine bile tog, kako se onda govorilo, reeksportovanog, odnosno prepakovanog, švercovanog šećera, gde je zapravo zajedničkim naporima vlade u Beogradu i Brisela i Vašingtona bildovana naša buržoazija. To je bio cilj. Znači, bio je cilj da sada, nije bio cilj ulaska u kapitalizam, ono što su oni nama pričali, da sad treba da se razvijamo. Cilj je bio, onda su posle 5. oktobra gdje ono krenuli pričali, pa kako ste vi to mislili da postoji kapitalizam bez kapitalista? Pa moramo da napravimo kapitaliste. I onda u tom švercu on došao u poziciju da kupi 3 šećerane za 3 evra i da se onda pojavi kao neko ko otplaćuje njihove dugove i koji njih investira. Da, da. To je ono što mediji danas pričaju. Što je on i koristio kao opravdanja svoje, eto, ušao sam, tu je bilo 26 miliona duga, I što jadan. Su svi pričali sad posle njegove smrti, svi su povlačili taj argument. Jeste kupio za 3 evra, ali 30 miliona evra je investirao. Da. 30 miliona evra koje je on investirao je onaj novac koji su šećerane trebalo da dobiju kao korisnici preferencijalnog izvoza, a ne on. Da, da. Tako da to svakako nisu njegove pare. To isto računamo ukradeno. Ma, a što se tiče duga, da razvejemo i tu maglu kojoj Nova, recimo, piše, Blitz čak i ne pominje, nego samo nešto lupeta o filantropiji, je da dug je u trenutku kada je on kupio šećerane, samo da razjasnimo tu stvar, dug je normalna stvar zato što zbog procesa proizvodnje šećera. Šećer, znači, ide se u kampanju, počupa se repa, repa ide u preradu, i to je u jednom delu godine šećerana zapravo aktivno radi, a šećerana ne radi aktivno po cele godine, to je kampanjski posao. I u periodu kada je on njih kupio, to je bio normalan dug iz poslovanja, zato što ti kad preradiš taj šećer, onda ćeš platiti i nešto od repe i energenata i svega ostalo. To kad ostvariš profit od toga. A profit iz te kampanje, pričamo samo o te 3 šećerane koje je on kupio,
je bio. Znači, on kaže, kupio ih je za 3 evra, kaže, jes, ali sam investirao u narednih ne znam koliko godina, 30 miliona. Od onoga što je zatekao iz te kampanje kada je kupio, te tri šećerane su proizvele 62.057,1 tona šećera i prodale ga po ceni od 600 evra po toni. Da. To je zaradio samo što je ušao u šećeranu. Pa ni luk jeo, ni luk mirisao, znači samo ušao i preuzeo ono što je radni narod stvarao decenijama. Ja. Pre toga nije on platio nikakvi istorijske dugove ili šta god da sad pokušavaju da aludiraju. Ovi kažu jeste, ali imala je dugove i onda misle da će neko da se nakači pa da kaže to su dugovi zbog 90-ih inflacije i svih onih muka koje smo živjeli u to vreme. To je rodno mesto Kostić. I naravno, posle toga je nastavio hoteli, da, i to, poljoprivredne preduzeće u Ukrajini, u Hrvatskoj. I da se razumemo, recimo, ti hoteli su jako dobar primer, zato što je na neki način slično ovome što se dešavalo i sa šećerom, a to je, dakle, to stvaranje kapitalista koji su zapravo neka vrsta kompradorske buržuazije. Da, apsolutno. Evropi i Americi nije cilj da se tu sad stvori neka nacionalna buržuazija koja bi imala neki svoj drugi interes, nego je to nacionalna buržuazija koja nije nacionalna buržuazija, već je buržuazija koja je isključivo na usluzi nacionalnim buržuazijama imperialističkih sila. I svi ti hoteli sa kojima on radi, on primjer radi sa Kempinskim i tako tim hotelima, on je znači ta vrsta nekog izvršivača poslova za one velike lance. Nije samo sa Kempinskim, još par Marriott recimo ili tako dalje, znači on je njihova neka vrsta podizvođača, jel to je i pozicija? Podizvođač, apsolutno, a za to što im je lojalan podizvođač je naravno dobio da konkretno sa za Kopaonik svakako znamo, znači za bivše Genexove objekte na Kopaoniku, da. Isto tako dobio u bescenje, potpuno neverovatnim, divljački povoljnim uslovima. Malo manje znam, naravno, objektima u Hrvatskoj i tamo širio taj svoj turistički biznis, ali pretpostavio bih da je bilo kudikamo slično, a da ne pričamo o kupovini poljoprivrednih preduzeća po Ukrajini i zemljišta u Ukrajini, gde je takođe veliki tajkun i gde je po zlu poznat. Yes. Isto, znači širio je onako i van granice naše zemlje svoju ozloglašenost. Jeste, i da se nekako uhvatimo ovih 5 minuta, da nam ne bude 20 minuta, ja bih možda završio sa ovim njegovom filantropijom i sa prvo tom činjenicom da, iako se ne slažem sa tom teoretskom postavkom, ali taj izgled tehnofeudalizma koji se formu koju poprima ovaj kapitalizam, pa je on jedan od tih koji tu pomognu time što je počeo da gradi ili da rebrandira palate. Da, imamo palatu umetnosti koju je napravio Cepter, a imamo i paletu nauke koju je napravio Kostić, time što je kupio staru zgradu preko puta Beograđanke, nalepio neka od kartona i sečena slova i zapravo napravio to, tako ime kad se stavi, ajde na stranu to što je taj, kao kažem, palata kao pojam uopšte, ali nauke, čovjek mi povisli, to sam video da su reklamirali kao prvi centar za promociju nauke kod nas, pored toga što postoji institucija koja se zove Centar za promociju nauke, koja je do duše svojevremeno Đelić napravio za svoju ljubavnicu, ali koji je onda se evoluirao i ponekad nešto i uradi. Grozna institucija, ali ponekad nešto uradi za tu promociju nauke, ali, dakle, ona je sad potpuno u drugom kraju, Blic i ostali koji prenose o Kostiću i smrti, kaže, evo, prvi centar za promociju nauke, a i generalno za razvoj nauke, i čovjek pomisli, pa možda će tu neka nauka stvarno se razvija, ali zapravo šta se tu razvija? To je sve kao iz buđelara Ane Brnabić i njene ekipe. Znači, to su nešto, veštačka inteligencija, IT, kurac, pala, znači, negde gde će se ugraditi ekipa ova trenutno vladajuća i gde se nauka podrazumeva zapravo kao neki mehanički, praktični delovanje koje omogućava buržuaziji da efikasnije radi. Nema nikakve nauke, nikakva se nauka u palati nauke neće razvijati, a to se uzima kao vrhunski dokaz. 25 miliona je dao ili će biti uloženo nekad u budućnosti 25 miliona za našu nauku. Kao veliki filan. Da završimo samo ukratko ovaj deo što se tiče deindustrializacije, znači ne znamo da je sa svim tim silnim parama koje je napljačkao Miodrag Kostić ikada pokrenuo neki novi proizvodni pogon. Sve što je deo njegovog carstva je nešto što je
po privilegovanim uslovima opljačkano u privatizaciji, zapravo obrnuto smo videli kasnijih godina, to je da jedna od tri šećerane koje je kupio za 3 evra je 2011. godine, ona u Baču, prestala sa radom, i to je prestala sa radom uprkos tome što je rukovodstvo opštine apelovalo da država pomogne da se ta fabrika sačuva kao poslednja fabrika u gradu, poslednja fabrika u mestu. Da. Poslednja koja je bila ostala, i to je to. I eventualno i ovaj, neću dugo ovaj deo o njemu kao velikom tot lideru, on se jako često oglašavao u javnosti sa svojim objašnjenjima šta on vidi kao naše društvene probleme i šta su rešenja tog problema. I u tom smislu je bio zaista najdosledniji sledbenik misli Zorana Đinđića koga možeš da zamisliš. To je ta dimenzija drugosrbijanske misli u kojoj su, recimo, ne znam, ono Miša Brkić, Dimitrije Boaro, Svetlana Lukić, znači ti divljaci koji kažu da privatizacija nije to sad neki postupak gde mi prelazimo sa manje efikasnog privrednog oblika na više efikasan privredni oblik u cilju razvoja društva i socijalne stabilnosti. To je ono što piše u zakonu, a ne, to nije to. Ono što Đinđić i ovi oko njega, ovi veliki mislioci koje smo pomenuli, ono što oni misle je da je privatizacija pre svega jedan kazneno-popravni postupak. Znači da on ima dva prevashodna cilja, a to je prvo da prevaspita radnike od samoupravljanja, a onda i da ih kazni što su u samoupravljanju saučestvovali. I u razvoju te misli Kostić je bio vrlo plodan autor. On je jako puno govorio i pisao nekakve opedove i ono, i posle smrti su ono citirani neki od tih njegovih umotvorina, u kojima priča o nekakvim lekovitim dejstvima privatne svojine, kako privatna svojina leči ono psidu i sve ostale društvene probleme, i kako nam treba proces u kome ćemo mi da se prevaspitavamo, koliko treba da se bavimo edukacijom i obrazovanjem da bi se prevaspitali od tog socijalističkog divljaštva iz koga smo izašli, iz koga je on popljačkao sve što je moglo da se popljačka. I tako da... Grozan čovjek, vredi ga mrziti. Imamo jednu molbu za vas. Drugari, molim vas, ako želite i ako možete, kliknite na dugme subscribe, lajkujte ovu emisiju i šerujte što više kako bi što veći broj ljudi mogu da nas prati. Hvala. Hvala. 14 ljudi je poginulo. Da. Veći broj ljudi je povređeno, i dalje nije jasno da li će preživeti svi, da. I tako dalje. Kako tebi sve to deluje? Pa ja negde bi se malo nadovezao na ovaj prethodni segment i da se malo vratimo na to šta je sistemski koren problema za ovu tragediju, odnosno ono što ja negde vidim kao glavni sistemski koren, a o kome se ne govori dovoljno. Mi od 2002. godine, kad smo doneli zakon o javnim nabavkama, kao jedan od tih temeljnih neoliberalnih zakona u transformaciji privrede i društva, mi smo postali zemlja u kojoj zapravo je nemoguće kontrolisati da li u tako opasnim i komplikovanim industrijama kao što je, na primjer, građevinska, da li se gradi na bezbedan način koji nam se kasnijih godina neće vratiti sa tragedijama, zato što, znači, šta je sistem javnih nabavki uopšte? To je sistem u kojem država izlazi u potpunosti iz privrede, iz praktično svake delatnosti koje nije puka administracija, i tim poslovima se bavi tako što stavlja u jedan dosta komplikovan postupak na takmičenje privatnicima ko će da radi te poslove. I to se po našem sistemu javnih nabavki radi bukvalno za sve. Od nabavke spajalica,
pa do složenih infrastrukturnih radova, sve se radi po sistemu javnih nabavki. Mi smo, znači, naša država se od onog nekadašnjeg socijalističkog sistema neke odgovornosti s jedne strane državne odgovornosti, s druge strane dominantnog društvenog vlasništva, koja je onda jedna druga vrsta odgovornosti preduzeća prema poslovima koje obavlja i generalno i trajnosti preduzeća i činjenice da ako, ne znam, građevinsko preduzeće Trudbenik, na primjer, ili je neku projekt u SFRJ, ako uradi nešto pogrešno i ako se posle 10 godina desi nesreća, to preduzeće i dalje tu, ti možeš da pokreneš neki postupak u tom slučaju. Znači, danas, potpuno suprotno tome, mi ne samo što smo i vrlo opasne poslove dali na takmičenje privatnicima, nego takođe ti privatnici se takmiče tako što formiraju malu d.o. firmicu za jedan posao, sa njom završe neki posao i onda sutra ugase. Uterati štetu u tom takvom sistemu je eksponencijalno komplikovanije nego što je ikada bilo u SFRJ. To je jedna od tih dimenzija i sve te dimenzije naravno postaju jako vidljive kada su u pitanju poslovi kao što je, na primer, građevina, koji zaista tu se radi o glavi ako neko nešto pogreši, i greške se dešavaju mnogo kasnije nego što možeš da ih, što možemo mi obični ljudi da ih uočimo dok se ti radovi izvode. Mogu da ih uoče oni koji se bave nadzorom. Dodatan problem je što smo mi i nadzor takođe privatizovali. Znači, i za one koji se bave nadzorom se raspisuje posebna javna nabavka, pa je to sad neki privatnik koji profesionalno nadzire rad ovih građevinaca. Mi, nažalost, u našoj vrlo nekvalitetnoj javnosti, kad se pomene problem javnih nabavki, uglavnom bavimo onim njenim centralnim segmentom, a to je kako se odlučuje o ponudama, što je najmanje bitan segment. Absolutno. Nabavka ima 3 segmenta. Prvi je planiranje, drugi je izbor najboljeg ponuđača, treći je kontrola izvršenja onoga što je ugovoreno. Prvi i treći su mnogo važniji, prvim i trećim se naša štampa skoro nikada ne bavi. Ono šta čini mi se da je nekako zdravorazumski, da se samo po sebi razume, da onaj koji planira ima mnogo veću vlast i ima zapravo vlast da u postupku planiranja odluči kog ponuđača će da izabere. Naravno. Ja u planiranju mogu bukvalno ono što narod zna da kaže. Da nas našteluje za nekoga. Jeste, kaže, samo nije ime napisao i IMBG. Inače, sve nacrtao ga je potpuno od tog kome hoće da dodeli. A onda, naravno, kad zaključim ugovor sa tim najboljim ponuđačem, mi onda u kontroli možemo da ispravimo sve ono što smo zabrljali pre toga, možemo da odobravamo dodatne rokove, možemo da sagledavamo različite stvari. Znači, taj treći segment je onaj kad to odlazi dalje od očiju javnosti uglavnom, jer svi su se bavili, aha, ko je kome šta dao na onom, na onom cirkusu od dizanja. Mislim da nismo dovoljno svesni da je ovo potpuno sistemski problem, da je ovo potpuno sistemski promašaj i u kojoj meri smo nebezbedni i koliko je taj sistem neefektivan. Ne zato što u njemu postoji korupcija, nego zato što je neefektivan sam po sebi. Jer ako gospodin geolog koji je učestvovao u nadzoru, koji se oglasio u javnosti nakon, uz dužno poštovanje prema čoveku što je javno progovorio i što je to dao nekakva objašnjenja, ali ako on kaže, kao otprilike parafrazirat ću, znate, tu se radi o jednoj firmi koja je veoma bahata i ja njima kažem i oni mene ne slušaju. Inače, izvođač radova je firma koja je takođe radila radove na Beogradu na vodi, one terasaste objekte sa kojih već otpada. Otpadaju terase. Jeste, da. Da neko ko vrši nadzor može da kaže, to su strašno bahati ljudi, ja njima kažem i oni mene ne slušaju. To apsolutno nije zadovoljavajući odgovor na to kako je došlo do pogibije 14 ljudi. Znači, taj nadzor, i kažem, ono što i ovako sa strane izgleda kad gledaš, ali nažalost mora da se desi tragedija pa da postane očigledno, taj nadzor nije nadzor. Apsolutno. To je jedna, ja tebi, ti meni, jedna struktura u kojoj pobeđuje zakon jačeg i nema to, sva ta šminka, sistem javnih nabavki, kontrola, ono, to je sve s jedne strane potpuna šminka, a s druge strane i mehanizam, što mislim da je isto važno da razumemo.
To je takođe mehanizam da jači ostanu, zato što je taj sistem inače užasno komplikovan. Odgovoriti na javnu nabavku, za to ti treba jedan tim advokata i koje kakvih profesionalaca, eksperata, koje mogu da ispune sve... koji bukvalno žive samo od toga. Da. Žive od toga što je taj sistem toliko vizantinski napravljen da ne može svako na njega da se prijavi. Da. Vizantinski u onom smislu da je komplikovan, jasno. Da je nepotrebno komplikovan. Da neki... uprkos svim procesima deregulacije koje se inače paralelno dešavaju. Tako je. Dakle, ta neverovatna kombinacija te dve stvari. Ono što ti s jedne strane kažu da je deregulacija, sa druge strane popunjavaju to kad njima treba da nešto zakomplikuju, to popunjavaju borbom protiv korupcije. Yes. I onda kažu mora da bude strog sistem i mora da bude tako detaljan, zato što korupcija, znaš, i onda svi mi korupcija, onda ništa. Onda giljotinu propisa zaboravi. I time se zapravo između ostalog sprečava ulazak novih igrača u utakmicu. Jasno. To je u malim nabavkama, naročito ja ovim ću možda sam malo odlutao od teme, ali mislim da je važno da ljudi razumiju koliko je to jedan ono demonski sistem koji treba da demontiramo i da ga bacimo kao da nikad nije ni postojao. Zato što u malim nabavkama, recimo često se dešava, ja sam sa jednom našom zajedničkom prijateljicom pokušavao jedno vreme da napravimo zadrugu bivših građevinskih radnika koji su ostali bez posla u različitim građevinskim firmama u Beogradu, da ti ljudi koji sad nešto da znaju naprave neke timove, jedan električar, jedan moler, znači da naprave grupe tu negde blizu gde žive i da naprave zadrugu koja će da se takmiče po zgradama. Znači to su vrlo sitne javne nabavke. Naravno. I pritom se radilo o ljudima, sad ono, zato možda ne bih toliko ni o imeni, pritom se radilo o ljudima koji to već rade, ali na crno. I naš zapravo napor je bio, kad smo to da kažem, činilo nam se da smo primetili mogućnost da, ajde da vidimo li mi ovo možemo da legalizujemo, ili mi možemo da podignemo ove ljude na neki nivo da imaju svoju zadrugu, da imaju nekakvu zaštitu koju pravno lice pruža, da mogu sebi da uplaćuju doprinose, jeste, tako da, znači, možemo li to da, ispostavilo se da ne možemo, naravno. Da je, kad bi mi njih podigli, njima bi troškovi toliko skočili da bi to njima bilo besmisleno, ne bi imali onaj novac koji dobijaju dok rade na crno, a takođe ni zgradi to više nije u interesu, jer i onaj tamo u zgradi njih plaće na crno zato što neće da radi nabavku, jer to njega mnogo košta. I samo na tom nivou da oni rade na crno, tako nešto je moguće. Sad, kažem, ovo je jedna ilustracija, i kažem, to je naročito upadljivo što su nabavke manje vrednosti, naročito je upadljivo da se tu radi o tome da prosto se obezbedi ko će da dobije. Jasno. Da je taj sistem organizovan isključivo na taj način i da je iluzija da je moguće popraviti sistem javnih nabavki, da on nekako postane u korist konkurencije, svega onoga što se lupetalo 2002. Kad se... Nije moguće. Ali da se vratimo na ovo, apsolutno je ozbiljan sistemski koren neoliberalizacija, sistemski koren ove tragedije u Novom Sadu. Generalno neoliberalne reforme kroz koje smo prošli u poslednjih 20 i kusur godina, ali čini mi se sa sistemom javnih nabavki kao centralnim, pri čemu ne umanjujem ni mere štednje, ni različita sve ove probleme o kojima su pričali i u Valenciji. Jesu mi pričali o naledu, ili da. To je možda čak neko, yes. Možda su čak tvoji to nekako kačili, ja ne mogu sad više svetiti, da je neko pomenuo, dakle... Prosto nisam pokrio taj deo, jer ali već treba, je već treba u javnosti. Reći, treba to reći, dakle, ako hoćeš ti da... Ne, samo napredo. Ne, pa dakle, ja ne mogu sad svetiti da li to PRL ili neko je ukazao na to kako se nalaz zapravo hvalio time kako su svi njihovi predlozi vezani za deregulaciju, kontrole, nadzora i tako dalje prošli, kako su integrisani u trenutne zakone i kako to je još jedan od sistemskih elemenata šta zapravo znači kada se kontrola nije kontrola. Da, kada kontrola nije kontrola. I kada se sa tom naledovom mantrom, kažem, to je taj drugi krak ovaj problema, sa tom mantrom da privrednicima treba olakšati posao, to je ceo taj... Izdavanje dozvola treba ubrzati, ne treba dozvoljavati, znači svi se čeka se toliko dugo, znači to su priče koje se prodaju i onda kao moramo da sečemo, moramo ovo da omogućimo. To se otvoreno, potpuno otvoreno priča u javnosti, to je već postalo toliko bestidno, da se potpuno otvoreno priča o tome da, na primjer, ubrzavanje građevinskih dozvola i drugih dokumenta koje se izdaju.
isključivo za investitore. Da, da, naravno. To više nije, znači, pre 20 godina kad je počela ta takozvana tranzicija, makar su govorile da je to u interesu običnog čoveka koji će isto tako brzo dobiti dozvolu. Makar je Dragoslav Šumarac tada, kad je ono pokretao legalizaciju i sve, makar je pričao o tome. Sad se više i ne priča. Sad se podrazumeva da je to samo za investitore i nije za sve. A ti, seljo, ti onako ko što si naviko. Znači, ono, to ti je to. E sad, kako bih rekao, ti strukturni razlozi su nesumnjivo ključni. I tu uopšte nema spora. E sad, mi smo u nekoj od naših, sad već davnih emisija, kad se desila jedna druga tragedija, a to je bilo ubistvo dece u Ribnikaru, tad smo ukazivali ili smo pokušavali da kroz diskusiju to pokažemo, da sistemski razlozi za tako nešto postoje. Da to nije kao što se u to vreme pokušavalo od strane, ne znam, opozicije ovoga onoga, prikazati kao sad zbog SNS-a došao mali Kosta K i krenuo da pobija po školi, nego da je to jednostavno stvar ove faze kapitalizma, da je to nešto što se dešava širom sveta. Da se razumemo, i ovakve nesreće se dešavaju takođe širom sveta, i u Italiji, i ovde, onda non stop padaju delovi, ali kapitalizam u toj fazi, ali za razliku od tog slučaja, kada se na operativnom nivou nije mogla povezati ova vlast sa ubistvom dece u Ribnikaru, u ovom konkretnom slučaju taj sistemski nivo o kome si pričao i koji je ključnije imao nekoga ko je to operacionalizovao. Jeste. Konkretno. I to je konkretno ova vlast. Jeste. I u tom smislu mislim da je fokus na nju u ovom trenutku mnogo više ispravna. Apsolutno ispravan. 100% ispravan. Nema, da. Jer video sam neke... U poređenju sa, jer sam vidio neke koje su vukli paralele, jer u čemu je stvar? Naravno da imamo opozicione lešinare. I u ovom slučaju, dakle, oni su tu, kako bih rekao, oni su tu... To je tu pa tu. Oni su tu pa su tu. E sad, oni su imali mnogo nešto manje na šta su mogli da se nakače u slučaju Koste K, nego što imaju u ovom slučaju. Ali, čini mi se, i tu bih sad prešao možda na analizu reakcije koje su postojale na ovo, i možda bi u tom smislu krenuo od ovog drugog protesta, baš zato što pričam sad o političarima, čini mi se da je narod prepoznao lešinarsku prirodu njihovu i mi smo imali protest, ovaj drugi, govorimo ovaj koji je bio u Beogradu, koji je bio jako bedan. To je bio bedan protest koji je imao 9000 ljudi u piku, kad je došao, kad se malo pomerio, imao je možda 6000 ljudi, što je prema 20.000 ljudi u Novom Sadu, koliko je bilo na prvom protestu, ne samo u apsolutnim brojkama manje, nego i u tome kada vidiš da je 20.000 ljudi u Novom Sadu kao 80.000 ljudi da se okupi u Beogradu, jer to je populacija Beograda versus Novi Sad i tako dalje, i to je razlika koja pokazuje kako izgleda kada su samo klasični opozicioni prvaci odlučili da nam nešto ovde predlože, da uđu taj protest, opet govorim sve vreme o ovom drugom protestu, nakon što su prvo odlučili da ga premesti iz Novog Sada, bez konsultacija, koliko sam ja shvatio uopšte sa ovim ljudima i u Novom Sadu, koji su tamo pravili protest, odlučili da nešto rade u Beogradu, pa onda pomerali sa jednog na drugi trenutak, da li će biti u sredu, da li će biti u ponedeljak, da li će biti tokom radnog dana, da li će biti na državni praznik. Ali ja mislim da je tu jedan od ključnih razloga zašto, i sad to je možda tema o kojoj možemo da diskutujemo, zašto se taj broj ljudi toliko drastično smanjio, i ne samo drastično smanjio, nego i od različitih ljudi koji su učestvovali, iako to sad, kako bih rekao, individualni neki utisci nisu nužno reprezentativni, ali je i atmosfera bila drastično drugačija. Dok je atmosfera bila puna energije i želje za osvetom sa pravom tokom prvog protesta u Novom Sadu, ovaj drugi je bio potpuno onako, što se kaže, izduvao je vazduh. I ja bih tu ušao u priču o takozvanim ubačenim elementima. Jer mislim da je to jedan od razloga koji je drastično smanjio želju ljudi da učestvuju u protestima koje organizuju. Mogu samo jedan detalj pre toga da primetim.
zaokružili smo da kažemo ovaj deo šta se desilo i šta su bili uzroci. Ja moram stvarno da primetim jedan deo, mi jako često pričamo o tome i ne mogu da ne pomenem kad god je povod. A to je da do današnjih dana još uvek niko od ljudi na koje s pravom možemo da sumnjamo da su odgovorni za ovo nije u pritvoru. E, to je posebna priča. Dana današnjih, to... znači, u zemlji u kojoj se pritvor deli ko bombone, znači u kojoj za svaku sitnicu ljude prvo trpaju pritvor pa ih onda pitaju kako se zovu, gde ljudi umiru u pritvoru pod vrlo sumnjivim okolnostima, da u situaciji u kojoj, za razliku od svih onih o kojima smo nas dvojica ovde pričali ranije, nije bilo nikakvog razloga da se ljudi pritvore, odnosno nije bilo nikakve opasnosti da će ometati istragu, da će uticati na svedoke, da će uništavati dokaze, da će ponoviti delo. Ništa od svega toga nije postojalo. Naši, ono, ležerno trpaju prvo u pritvor, pa onda pitaju kako zoveš. Ovde, gde je očigledna opasnost da će ti ljudi na moćnim položajima krenuti da uništavaju dokaze i na različite načine da pritiskaju svedoke, odnosno svoje podređene, da nameštaju nešto zlu ne trebalo. Znači, jasno je iz aviona, čak i da ne znaš o kome se radi, da se prosto nalaze u situaciji u kojoj im je tako nešto moguće. Da dan pritvora nikome... To je jako bitna stvar koju si pomenuo. Dakle, na stranu sada, dakle, kako bih rekao, naš odnos prema zatvorskom sistemu, pravosudnom sistemu i tako dalje, ali on je trenutno na snazi. Da. Uticanje na svedoke je jedan od najčešćih razloga zašto se određuje pritvor. I ja sam imao nesreću da sam više puta bio u zatvorima po tim osnovama. Po vertikali, svi od ministra na dole bi morali da budu pritvoreni. Tako je. Znači, dok se ne istraži. Ne zato što su direktno odgovorni, nego dok se ne istraži, svako od njih može da utiče na svedoke. Apsolutno. Svako od njih, znači, od prethodnog ministra, pod kojim je rađena, je li to bio Momirović, ili ko je bio već prethodni ministar? Da. Do Vesića, koji se hvalio kako je on dao jednu izjavu. Čoveče, svi moraju da budu u zatvoru, nema šta dao se izjavu. Moraš da budeš u pritvoru dok se unosauruješ šta se desilo, jer možeš da utičeš na svedoke. Po poziciji možeš da utičeš. Po svojoj poziciji možeš da budeš. Znači, dok se ne krene, dok se ne napravi optužnica, svi moraju da budu u pritvoru. Ukoliko je, a kao što znamo, nijedna pravna država nije pravna država, ali ako se govori u tim kategorijama, ako se poziva na pravnu državu i tako dalje, gospodo, izvolite, pravna država podrazumeva da po vertikali od ministra do poslednjeg tamo dole koji je radio nadzor, uključujući i ovog gospodina koji se javio, dakle, svi moraju da budu u pritvoru, jer mogu da utiču svojim izjavama, svojim delovanjem, komunikacijom na ove druge koji će da svedoče šta se desilo. I ako policija treba da ustanovi šta se dešava, ona ne može da ustanovi ukoliko će ministar zovne nekoga dole, kaže, nemoj ništa govoriš. Ovo je sledeće. Znači, pritvor je posebno brutalan vid zatvaranja ljudi, baš sa tim obrazloženjem. Znači, ti kada si u zatvoru, ti možeš da odeš da zoveš telefonom svoju porodicu. Ti si zatvoren, ne možeš da izlaziš, ali imaš prava jednom dnevno, jednom nedeljno, zavisi sad od zatvora, težine i tako dalje, da se čuješ telefonom, jer to ne predstavlja nikakav problem. Pritvor, istražni pritvor, služi upravo da se takve stvari spreče. Da ti ne bi mogu da zoveš nekoga i kažeš mu... Podsjeti samo ljude koliko ste vi bili u pritvoru. Mi smo bili pola godine u pritvoru, blago nama za... Pola godine u pritvoru. I to se u nekim zemljama na zapadu računa jedan dan pritvora kao dva dana zatvora, baš zbog težine toga, jer si ti u izolaciji sa namerom da ne bi na nekoga uticao. E sad, svi ovi ljudi sad sede, dogovaraju se, pričaju međusobno, celokupna, svaka firma, pa onda svaku ministarstvu koji je bio zadužen, pa sve do ministra i tako dalje, oni svi mogu da sede negde, dogovaraju se, šta će da kažu, koga će da stave kao žrtvenu jarac, jagnje i tako dalje. Znači, to je... A zato će mene da strpaju u pritvor, da bi napravili verovatno tezgu tamo nekom advokatu, da mu ja dam 5000 evra da mi izvuče iz pritvora što pre. Upravo tako. I znači, u tom spisu si jako dobro to primijetio. Ja bih se onda vratio zapravo na taj prvi protest. Znači, ja nisam imao prilike da učestvujem u njemu lično, ne znam da li si ti imao prilike. Imao sam dobar broj prijatelja koji su bili učestvovali u tom protestu, a ja sam imao nesreću da jedino kako mogu ga pratim preko N1.
jer drugi mediji nisu prenosili ili su delimično samo prenosili ono što se dešava, tako da sam gledao... Ja sam pratio Ujedinjeni narod Srbije, njihove prenose često. Jasno, ne, ja govorim o ovoj kad nisam na protestu. Ne, bilo je na još par, bilo je na nekoliko YouTube kanala, to je moglo da se prati, ali sam pratio i preko, odgovorim od ovih, ajde kažemo, mainstream medija. Okay. Dakle, od mainstream medija sam pratio na N1. Moj komentar je bio, N1 je Informer. Da. Sad, možemo da uđemo da rašlanjujemo kako je izgledao sam protest, kako su izgledali početni sukobi sa policijom, početni napadi na gradsku skupštinu i kako je N1 to tumačio. Jer ja bih njih uzeo kao dobar primer, jer su oni ti koji su glasnogovornici opozicije. Oni su ti koji sve vreme govore o tome kako je ovo najgori sistem na svetu, kako je Vučić najgori čovjek, sve to nije nužno netačno, ali dakle, oni tu nastupaju sa pozicija ljudi koji su navodno veliki protivnici ovog režima. I onda kada dolazi do situacije u kojoj se stvari zapravo ozbiljno kuvaju, gde po prvi put imaš proteste, bez obzira sad da ne uđemo odmah u diskusiju da li nasilni protesti treba, ne treba, da li oni mogu da imaju rezultat ili ne, ali oni de facto dovode do određene vrste, kako bih rekao, dovođenja u pitanja ovog sistema, N1 tada kao Informer izlazi na branik sistema. Voditeljka, novinari su se pretvorili u policijske doušnike. Oni su išli okolo, terali ljude da skidaju maske, ukazivali policiji gde se skrivaju ljudi sa maskama, odakle su došli ljudi sa maskama, sve vreme paralelno plasirajući jednu, po mom mišljenju, potpunu laž, da su svi ljudi koji učestvuju u tome zapravo neki ubačeni elementi, Vučićevi, SNS-ovi likovi koji to rade. E sad, ono što je meni bilo zanimljivo, pratim kako govore, kako policija ne reaguje, u tom trenutku talas suzavca toliki lete da oni plaču od tog suzavca. I govore nam kako policija ne reaguje na to dok talas i suzavca padaju po ljudima. Kreću da pitaju učesnike protesta, šta vi mislite o ovome? I ljudi kažu, pa znate šta, mirni protesti ne postižu ništa. I onda oni idu od jednog do drugog učesnika i niko neće da kaže ništa protiv ljudi koji napadaju skupštinu, jer je svima preko kurca i hoće da jebu mater ljudima koji su ubili 14 ljudi, koji su besni i gde je najnormalnije da budeš besan. A nije normalno da sediš mirno i kažeš, pa u redu, ubili 14 ljudi, evo sad ću ja stanem ovde, zapalim sveću. Ne, kad neko ubije 14 ljudi, svaka normalna reakcija je... Ljudska normalna reakcija je da budeš besan. Ako nisi besan, ti si psihopata neki. Oni idu okolo, pokušavaju različite učesnike protesta da nekako hušknu u pravcu da nešto kažu, ne mogu da nađu nikoga, i onda nađu onog francuskog špijuna Vuka Z. Cvića, koji onda kaže, da, ovo su ubačeni zapravo elementi, sve jesu, znači ne mogu da nađu ni jednog normalnog učesnika protesta. U jednom trenutku organizatori protesta pozovu demonstrante da se povuku u odnosu na ove nasilnike koji nismo mi. I niko se ne povlači. I tu je potpuno jasna stvar. To me podsjetilo na moment kad je Boris Tadić došao na prvomajsko dešavanje 2008. kada smo mi došli kao anarhisti i masu digli protiv njega. Da. Onda kad je pozvao narod da se ne potpiše opšti kolektivni udruge. I sad masa urla na njih, a onaj voditelj kaže, nemojte da ovi anarhisti od nas prave budale, nismo mi, udaljimo se od njih. I svi ljudi stoje uz nas, jer to nema veze s nama. Jer mrze Borisa Tadića zato što je Boris Tadić govnar. Nema nikakve veze. Ovi organizatori protesta su rekli, hajmo da se udaljimo. I niko se ne udaljava. A N1 u tom trenutku pokazuje svoju pravu prirodu i pravu prirodu, kako bih rekao, američke televizije u Srbiji i pravu prirodu uloge
opozicije u Srbiji. A to je da to bude grupa kao što je nekada bio LDP za vreme Tadića, to je grupa koja nikada neće doći na vlast. Aha. Jer će uvek imati nepopularne stavove koje će većina ljudi smatrati za potpuno idiotske, o da li će to biti da se uvedu sankcije Rusiji, da li će biti ovo, da li će biti ono, da li će biti neka laganja, da li će biti neka muljanja koja su svima očigledna, ali njihova uloga je da budu grupa za pritisak na Vučića. Čim postane očigledno da će nešto možda da se desi što bi zaista moglo da dovede u pitanje vlast Vučića, e tada njihovi mediji, njihovi svi politički akteri izlaze na branik sistema i kažu nemojte, moli vas, nemojte to da radimo, to su ubačeni elementi. Ovaj, kako se zove, ovaj Aleksić, ovaj prevarant iz Trstenika, Miki Aleksić, što je... iz Trstenika, dakle, bio je tamo u vlasti sa SNS-om svoje vremeno, pa onda, dakle, ovaj... on je rekao, razumem ja da su ljudi besi, to je post festum, razumem ja da su ljudi besi, ali ne možemo revoluciju, jer će biti povređenih. Ozbiljno. U situaciji da je ubijeno 14 ljudi. Da. Ne možemo to... Potpuno me odgovor, potpuno sistemski ubijeno 40 ljudi. Sistem ubio 14 ljudi, dakle, ti nećeš tu nasilno, jer su tu ubačeni elementi. Tu bi se vratio na ono što čime smo počeli našu emisiju. Hiljade ljudi u Valenciji koji se biju sa policijom tamo. Da. Jesu i to sve ubačeni ljudi. Da, sve ih direktno bacio španski kralj. Jer sistemu uvek odgovara nasilje da se dešava na ulicama, ništa bolje im ne treba za reprodukciju kapitala. Naravno da nisu. Na stranu sad, što je moguće da je neko bio ubačeni element. To uopšte nije sporno i nije relevantno. To uvek ima. To je apsolutno relevantno. Toliko je očigledno da je ovo bilo potpuno iskrena reakcija hoćemo sad stvarno da pričamo da na svakom protestu postoje ubačeni elementi. Pa daj, stvarno nismo deca, pa to je potpuno bez toga ima uvek. Ovo su razme, sve ovo što si naveo, ovo to sve bilo potpuno tako očigledno na snimcima. A mislim, isto sam čuo i od ljudi koji su tamo bili, članstvo naše iz Novog Sada, isto kao bili su ljudi bukvalno sve to što smo svi mogli da vidimo, svedoče svi sa kojima sam imao priliku do sada da razgovaram, da je još jedna, čini mi se, neka neka dinamika koju bi možda trebalo da pričamo koliko je i to deo, mislim, to je definitivno neki podsistem, ali ajde da ne prođe ni izgovoreno. Ova grupa oko Mirana Pogačara koja se zove... Bravo, da. U njihovoj organizaciji se desio onaj nekakav performans koji je imao tako nekakve agresivne boje. Ono sa onim kao prvo bilo da li su fekalije ili je zrenjaninska voda, pa nešto, kao, i oni su pokušali da ono izvedu nekakav, da kažemo tako, agresivan performans na neki način na koji se oni mislili da korespondira sa ozbiljnošću događaja i sa svim ostalim. Ali su onda oni krenuli isto tako u borbu protiv ubačenih elemenata. Mislim da ima tu jedna dimenzija kod naše opozicije na koju treba obratiti pažnju, a to je kontrola. Može nasilje kad mi kažemo, a onda ćemo da zovemo ljude ubačenim elementima prosto zato što nisu stali na našu komandu. Da. Zato što kad smo im mi rekli, e okej, do sad smo nasilni, sad budi miran, sad napadaj, sad budi miran, pošto se ne ponašaju tako, onda su zato ubačeni elementi. Yes. Prosto zato što... Yes, to, dosta tog vrlo ono surovo napoleonskog ima u većini naših opozicijnih organizacija, naročito u ovima o kojima pričamo, koje su povezane sa svim ovim protestima, da negde će takve stvari, mada ne verujem da je to naravno glavni generator, ali negde će takve stvari iz njih da izađu i spontano, samo zato što ih ne slušaš. I onda ako ih ne slušaš, onda, znaš, njemu nije, nije mu poznano. Potpuno si u pravu sa tim da bih ja tu sad razlučio nekoliko grupacija. Imaš te koji su takvi, imaš ove druge koji ne žele nikakvo nasilje zato što znaju da nasilje predstavlja problem za sistem i onda njihova uloga, pressure grupe je dovedena u pitanje. A onda imaš naivne građane koji ne vole nasilje, koji će onda da poveruju u tu stvar i da kažu jeste, ovo su, kako bih rekao, ubačeni elementi. E sad, svi oni zajedno mogu jedino da proizvedu to da se pojavi jako malo ljudi na prvom sledećem protestu. Tako je. Sa svojim ponašanjem. Da. E sad, konkretno,
Koliko sam ja shvatio u onom predlogu krivičnog zakona o kom smo pričali, pre ovoga nije prošla ona, odnosno na javnoj raspravi su rekli da neće proći ono da ukoliko pozivamo da, na, u internet već, emisijama, da. Pa onda još uvek možemo nešto tako, tog tipa da kažemo. Dakle, vrlo jasno, ja mislim da je jedina reakcija ispravna na ovo nasilje. Znači, nasilje, znači, prvo, kako bih rekao, ti naivni, ti elementi naivni koji ne vole nasilje, oni zapravo nemaju nikakav odnos sa populacijom. Ne shvataju šta je, da je ljudima dokurčilo. Dakle, jednostavno ljudima je dokurčilo. Video sam neko istraživanje, da li Demostata, mislim, na stranu sad Demostat je, znamo već ko je Demostat i tako dalje, liberali, ali neka od istraživanja koje su radili što se tiče brojki nisu nužno bila pogrešna svaki put, poverenje u vladu Srbije ima 14%, nepoverenje ima 48%, ostali su između. Znači, ljudima je pun kurac svega, krenulo je da nam pada na glave stvari, znači, normalna reakcija normalnog čoveka je da bude besan i hoće da umlati onoga ko ugrožava život njega, njegove dece, prijatelje i tako dalje. Ko su ti nesrećnici što su svi poginuli? To su neki nesrećnici, to nisu ni ovi koji su putovali vozom. To su sve neki nesrećnici koji su čekali ispred neke prigradske autobuse. Znači, najsiromašniji neki ljudi, znači, te ljude su krenuli da budu žrtve direktne. Mislim, svi su žrtve, što reče Brek, čoveka možeš da ubiješ puškom, nožem, a možeš s time što ga izbaciš iz stana, ne hrani i tako dalje. E, ovi su krenuli, tek po nešto je zakonom zabranjeno. E, ali ovde su krenuli vrlo eksplicito da direktno sad kako bih ubijaju, znači ne u nekim prolongiranim. I potpuno normalna reakcija je da budeš besan. Ko nije besan, ne živi normalan život. Taj živi neki povlašćeni život, taj živi u nekom ušuškanoj situaciji, taj ne razume gde je i čime je i kime je okružen. U tom kontekstu ja mislim da je ključna sada stvar organizovati se u nasilne proteste. Jer ovakva stvar ne sme da prođe. Ne sme da prođe. To, s tim se potpuno slažem. Ne može, mislim, nije... naši razgovori o tome se nikad nisu završavali na tom nekom ono banalnom nivou za i protiv nasilja, pa tako ni u ovoj. Nije ono sad nešto principijalno nenasilno i principijalno nasilno. Nije to tu uopšte ta vrsta pozicija. Ovde je prosto najstarije to da ovo ne može da prođe nekažnjeno. Ovo je prosto jedna situacija koja ne može da prođe. Situacija u kojoj se nalazimo očigledno vodi ka nasilnoj reakciji ako pa ne možeš da ih naučiš pametiti na neki drugi način. To je prosto, to je situacija u kojoj se nalazimo. To nema nikakve veze ni sa pristojnošću, ni ja sam za nasilje, ni ja sam za nasilje, ili jutros ja sam, a uveče nisam, ili već ne znam šta, mislim, to ono nisu... A očigledno ne mogu da se nauče ništa zato što dao je Vesić ostavku gde je objašnjavao kako on uopšte nije kriv, kako on nema nikakve veze, kako je on otišao razgovarao, kako je veliki čovjek što je dao ostavku, ili niko drugi nije ni priveden. Nije ni priveden, a vidjet ćemo i ako ikada ova stvar dođe do suda, što bi takođe vrlo verovatno da neće ni doći. Da se prosto to neće ni pokrenuti tužilaštvo. Ajde vidjet ćemo, ajde da ne predviđemo ono... Ma mislim, čak i ako dođe do suda, nekog će da osude, pa će ga puste posle dve godine, a daće mu par miliona da sedi tamo. Onaj sistem o kojem smo na početku razgovarali, zapravo je između ostalog tako organizovan da dozvoljava tu vrstu prebacivanja odgovornosti sa jednog na drugog, jer u onoj celoj svojoj komplikovanosti ključni akteri, čak i mnogo manje ključni, generalno mogu da se izgovaraju na to da, samo na to da nije on kriv, nema veze šta se desilo, poenta da ja nisam kriv. I svako od njih kad se pojedinačno izvuče, to je zaista sistem koji generiše neodgovornost. Kažem, nadam se da nećemo to imati prilike da vidimo, ali bojim se da hoćemo, čak i ako dođe do suda. To će biti jedna parada izgovaranja u kojoj prosto na kraju će građanin koji to gleda moći samo da zaključi da se ništa nije desilo i da je 14 ljudi živo. Da. Kad svi objasne kako nisu krivi za nešto što se desilo, onda kao da, jedini zaključak koji možda razumeš je da su stvari ništa nije ni desilo. Da. Tu će možda zapravo biti paralele sa ovim suđenjem Kosti K i sa njegovom psihopatskim roditeljima koji ništa nisu krivi. Dakle, ni majka, ni otac, niko od njih dvoje se ne osjeća
krivo za, za to što se desilo, iako su psihopatski maltretirali dete dok nije poludelo. Mislim, tu je jedina neka paralela koja može zapravo da se nađe s ovim. Da, apsolutno tačno. E sad, ovaj protest u Beogradu je... ono što, u čemu je stvar... To je posledica ovoga, da. To je posledica toga i sad u čemu je stvar. Na osnovu reakcija koje pratim po medijima. Ja sam gledao ovog, ovo đubre kriminalno Đilasa, koji je dan nakon... Znači, taj čovjek, ja ne mogu da verujem da on i dalje postoji. Dakle, kako bih rekao, taj smrad se pojavio, svi novinari ga, znači on je pokupio Vučićev metod medijskog obraćanja, a to je da ti sad imaš svoje novinare na koje se izdrkavaš. I kako bih rekao, nije mi žao novinara ni ovih na koje se Vučić izdrkava, nije mi žao ni ovih na N1 na koje se izdrkava Đilas, jer su zaslužili, rade tu i rade takav posao, tako vam i treba, nek vam dođe, nek vas udara kurcem po glavi Vučić, a Đilas je bio na N1 i novinarku koja sve vreme kao neko malo pita, ali ne, on je nadrkan. Zašto? On je nadrkan i kaže, evo, ovo sve što se dešava, to je zapravo stvar, BIA pokušava da razbije opoziciju. Da napravi novu. Da napravi novu opoziciju. Sad su ovi ubačeni elementi postali ti neki nasilnici koji će pokušati da preuzmu za Vučićev i Min račun, da preuzmu opoziciju. A onda paralelno postoje, kako bih rekao, i lažne... Ćuta versus Đilas, a obojca imaju isti stav. Oni konkretno imaju rasprave oko toga. Ćuta je još luđi frik, dakle on je tražio da poslanici budu ti koji će samo da govore na protestu, što je, mislim, kako bi rekao, Đilas je pokvareniji, pa razume da kao, brate, dovoljno što smo stavili ovog jednog idiota, kao, brate, ne bi došao niko, svi bi otišli kad bi samo govorili poslanici, a Ćuta je morončina koji onda u fazonu treba, ali pored tog elementa, te razlike kao da li da govore samo poslanici ili da ubacimo lažnog studenta Cicvarića i ne znam nija nekog arhitektu ili tako nešto, njihov stav je, ma vi ste krivi, bre, narod, mi smo super. Ako vam se ne sviđa, nemojte da dođete na protest. To je izgovorio Ćuta. Ubačeni elementi ne treba, ne samo ove na vlasti, nego treba da umlate i ove u opoziciji. Znači, treba kamenjem i štapovima oterati jedne i druge, jer je to isti sistem. I oni su na istom zadatku. Najveći meni nekako, mislim, smo pričali ranije vezano za one posle izbora, one proteste. Najveća uvreda koju sam ja ikad doživeo od bilo kog političara, odnosno bilo koje političke organizacije ili strukture, i u isto vreme veliki pokazatelj šta liberalna opozicija u stvari misli o nama, jeste to što nam stalno guraju Srđana Milivojevića kao nekog čoveka iz naroda koji govori narodskim jezikom. To je nevrlo. Znači, oni, taj čovek politički preživljava isključivo zahvaljujući tome što ovi koji nikad u životu s radnikom nisu razgovarali, osim ako mu nisu nešto komandovali, zapravo misle da to tako izgleda. Da. Ova nakaza, ako ovaj prostak, ovaj to. Jeste, to su zapravo oni. I onda ti stalno, i on zato ima karijeru. Yes. Zato što on nešto kao narod, a oni nisu, pa im treba on da im nekako ponarodnjači njihovu priču. I to stalno kad vidim Srđana Milivojevića, on je meni jedna hodajuća uvreda. Yes. Mi njima ovako izgledamo. Ovako, kao ovaj prostak. Ja sam, nažalost, sa Srđanom Milivojevićem imao svoje prvo iskustvo na televiziji u Klopci i ja sam bio fasciniran da neko može bude toliko malouman. Znači, on je glupi kreten koji misli da time što je primitivan je zapravo kao vrlo narodski, a zapravo je samo kriminalac, mislim. Tako da, grozota. Sad ja ne znam šta je planirano, kako će se ovo razvijati. Mi smo sada u 13-14. Danu od kada se ovo sve desilo. Ne bi me čudilo da opozicija u koordinaciji sa Vučićem sada pokalako računa na neko padanje tenzija, jer dovoljno vremena će proći, ljudima će dovoljno problema da se pojavi, pa onda već, kako bih rekao, bližimo se, sad će i nova godina i tako dalje. Ja se nadam da to neće proći. Ono što je pitanje za mene ključno je
ko može tu nešto da uradi u smislu organizacije, a da to ne bude kompromitovano. Jer, kako bih rekao, nas dvojica znamo i Mirana Pogačara, znamo i ekipu u Novom Sadu koja bi se oko toga angažovala. Mislim, da se razumemo, i onaj Ješić koji je korektno odreagovao u ovom konkretnom slučaju je grozan tip. Da, dakle, mislim, ja sam, kažem, tu nesrećnu emisiju sa Milivojevićem imao i sa Ješićem. Ješić je bio tu i on je tu inteligentniji, kako bih rekao, nesumnjivo, ali taj čovjek je pre neke pola godine bio hapšen zbog maltretiranja žene, fizički je napadao svoju ženu. Jel? Da, da. A to znači, nisam znao. Ja znam ono kao cara Greenfield investicija u Inđiji. Car Greenfield investicija, to je, lažni koncert ovih Red Hot Chili Peppersa, Blato i tako dalje. Rekao njima da će svirati na festivalu, a reklamirao je solo koncert. I tako, ovi svirali 30 minuta i otišli. Da, da, vidi si to sve. Da. Dakle, ono prevarant pravi. Dakle, ali, kako bih rekao, pored te elemente mračnjaštva koje ima kao svaki političar, liberal i tako dalje, znači, on je pre nekih pola godine, možda godinu dana, nešto tako, bio priveden od strane policije zbog nasilja u porodici. Tako da, takvi likovi da se predstavljaju kao neke ono face, pa onda onaj lažni Đilasov student koji je uhapšen, koji je tek uhapšen kao volina. Znači, on, ako se ja ne varam, to je student koji je, kad su bili ovi protesti, pa se kao blokiralo Rudo, železnička stanica i tako dalje, pričali smo to u nekoj od prethodnih emisija, na N1 je bila organizovana kamera koja gleda njega u centru zbora, a on sad diktira šta će da se radi, a to je klasičan onaj primer astroturfa, gde ti nemaš zapravo odozdo neki pokret, nego ti preko medija sebe prikazuješ kao grassroot aktivistu. Negde sam čitao, možda sam pobrkao njega sa još nekim, ali mislim da je on u pitanju, da mu je neko prišao i rekao mu je evo ti baklja, ajde sad dokaži da si ti vođa, baci tu baklju na zgradu, i on je uzeo i bacio tu baklju. To je stvarno, znači, moraš da budeš morončina da ne razumeš da je to je ubačeni element, kako bih rekao, taj tip što je došao tu i rekao to ovome, to je ubačeni element, a ti moraš da budeš volina koja zapravo ne razume uopšte dinamiku nekog protesta ozbiljnog, jer ti uvek sve serviran od strane tvojih medija, tvojih partije i tako dalje, da ne možeš da prepoznaš kad je neko klasičan provokator koji te namešta i kaže ti, i ti onda pomisliš, pa čekaj, stvarno ja sam vođa ovde, moram ja da bacim baklju, i onda kao takav je, jeli, uhapšen, stavljen i tako dalje. Mislim, on je prosto socijalno glup. Mislim, socijalno glup čovjek, socijalno glup čovjek. Dakle, od takvih likova stvarno nema, prvo nema opasnosti da postanu nova opozicija koju ubija, planira, ali s druge strane nema ni mnogo, suviše su otkrivenog stomaka da bi mogli, znaš, Ješić je vezan za sve moguće, on je bio u DS-u. Znaš, GSS, DS, dakle, ne možeš tim takvim bagažem da budeš bilo kakav masovik. Niko neće da stane iza čoveka koji je bio u toj vlasti i tako dalje. To je kao da si Lutovac ili ne znam ja, nešto tog, ono, Šutanovac. Dakle, nešto tako. Takvi ljudi ne mogu da privuku mase. Pitanje je, znači, šta može da se uradi da bi se ti protesti zapravo dešavali, da bi zapravo uzeli tu formu koju treba da uzmu, odnosno ko je taj koji će da ih se zove, da bi se ljudi osjećali dovoljno spremni da se odazovu na to, a da ne misle da će svaki put kad se pojave da svi idu okolo i govore vi ste ubačeni elementi, da ih jure s kamerama i pokušavaju da ih proganjaju. Da ih proganjaju. Uključit će na onom jednom snimku i dečka koji je brat zapravo od jedne od stradalih. Jeste. Da, koga su napali kao, jer malo im izgleda kao neko ko nije iz NGO-a i onda je automatski krivivo. Neki je punk je bio, neki nešto. A i to već, ono, delo je, ono, suviše nasilno. Meni je tu najveći utisak, ti novinari sa N1, ja sam, zapravo, to je nešto s čime bi možda i pokretao kao zaokruživanje ove teme. Kad sam bio mlađi, bio sam, mislim, kako bih rekao, kao mlađi anarhista, dosta sam bio aktivan na međunarodnom nivou, i onda sam dosta puta bio u Grčkoj sa svojim drugovima anarhistima. Anarhistički pokret u Grčkoj je prilično jak, i tada je još uvek bila, da kažemo, ona anarhija u medijima
pospetooktobarska, Miloševićevsko, u Srbiji gde si ti mogao da se pojaviš i da kažeš po nešto. Par godina. Bilo je par godina gde si ti mogao da se pojaviš i da nešto kažeš i da te ne skinu odmah, nego da kažeš šta misliš i da to ima nekoga. Po lokalu naročito. Na lokalu naročito, ali kažem, evo, u krajem slučaju, čak i ta emisija sa Ješićem i sa ovim Milivojevićem, ja sam bio tu pričao svašta sve što mi je palo na pamet, nisam imao problema, da pače, imao sam vrlo dobre reakcije u narodu posle i tako dalje. Ali mi nije bilo jasno zbog tog konteksta, nije mi bilo jasno zašto moji drugovi i drugarice u Grčkoj, anarhisti, kad se pojave novinari, svi odmah krenu da ih biju. Znači, kako se pojave novinari na demonstracijama anarhističkim sa kamerama, postoje grupe redara organizovanih od strane anarhističkog pokreta koji su zaduženi da ih jure, i ja sam bio u fazoru, pa čekajte ljudi, zašto sad kao ove novinare, možda je među njima neko okej, uopšte mi nije bila jasna dinamika, jer sam dolazio iz konteksta Srbije, gde je, kažem, u to vreme su mediji mogli još nekako i da prođu. Kako vreme prolazi, sve više imam razumevanja za svoje drugove i drugarice iz Grčke, jer... kako bih rekao, ne govorimo o nekim istraživačkim novinama, nego ti novinari u tim mainstream medijima, oni služe bukvalno, oni su policijski doušnici. Ova Žaklina Tatalović i ovaj drugi degenerik sa N1, zaboravio sam kako se zove, znači oni su policijski doušnici koji su kukali što nema policije. Evo, zašto sad policija ove ljude ne uhapsi? Evo, vidite, a zašto ste vi došli? Skinite masku. Pazite, takve stvari neko da govori kad su ubijeno 14 ljudi. To je tebi tema, mamu ti jebem. Da neko skine masku. To su im instinkti, pazi. Mislim, idemo ka zaokruživanju, ali dobro je to pitanje. Ne bi trebalo da se iznenade. No, ne želim nikome batinem, stvarno, mislim, koliko god mi je išao na živce, ali ne bi trebalo da se iznenade ako krenem da se događa to što kažeš da se događalo u Grčkoj ranije, prosto zbog njihovog ranijeg kapitalizma u odnosu na nas. Jer pazi, kad sad pričamo o novinarima, pričamo o profesionalnim novinarima, pričamo o ljudima koji su već u tu svojim karijerama, već su vezani potpuno, integrisani su u svoje medije i u taj posao. Znaš, ne pričamo o klincima koji rade za neke novine, nešto dok studiraju i ne znam šta. Pričamo o ljudima koji su zaista životno potpuno vezani za ceo taj medijski sistem. Njihova udruženja se godinama, ali godinama, zalažu za to da novinar ima praktično isti status kao policajac. Da novinar bude praktično državni službenik. Da nema, i to čak onako imaju, jako često se i bune kad im se predloži da se nađu na pola puta, pa da imaju neki poseban status, a ne da budu bukvalno proglašeni za službena lica i za policiju i za tako dalje. Tu su u jednom trenutku bili ustuknuli kad im je neko objasnio da je to malo bez veze, jer sa tim položajem službenog lica takođe idu neke odgovornosti koje oni za sebe ne bi želeli. Pa, ali, sad nema veze, to previše detalja. Ono što sam suštinski hteo da kažem, to je pravac u kojim ta profesija, da tako kažemo, ide već jako dugo. To što su oni razvili policijske instinkte koje ti sad vidiš u toj situaciji, to nije stvar od juče. To je nešto što se gaji. Znači, bilo je u jednom u trenutku nekih protesta, imali smo ih više talasa ovih proteklih godina, pa sad tačno ne mogu da se setim o kojim se tu protestima radilo, gde su novinari tražili da se propišu nekakva posebna pravila za njih na protestima, kako njih samo izuzetno policija brani. Zato što su oni posebno ugroženi u odnosu na ostale, a u isto vreme... nekad su se bre novinari žalili na policijski nadzor, čoveče. Naravno. Znači, nekad je normalna novinarska reakcija bila, bre, šta me pratiš, bre, beži od mene, bre, skloni se tamo. Oni sad traže da im policajac bude u blizini, zato što neki građanin može da im nešto. I onda bukvalno traže da, to je bio, ne znam da li se sećaš čemu pričam, bila je neka bukvalno konkretna jedna lista zahteva, gde su oni sebe proglasili, bože, nebezbednim na protestima, i traže neke potpuno sumanute stvari, kao čekaj bre, jel ovo novinar? Ovo novinar koji traži da ga prati policija. Da, nevjerovatno. Jako dugo nastaje, i kažem, ako nastavi da se razvija u tom pravcu,
Ne zato što ti, ja ili bilo ko od nas nekome želimo neko zlo. To će prosto biti reakcija koja će se događati. Običnih ljudi, ma nema nikakve... Da, se razumemo, ovi iz N1 su sve vrijeme kukali, ali mi ljudi dolaze iza i pokazuju im kurac. Napade, evo imamo ovdje napade, kakve napade, neko došli i pokazuju im ovako kurac. Mm. Mislim, da se mi razumemo da bi bilo jasno. Ne govorimo ovdje o ljudima koji pokušavaju pošteno da rade svoj posao. No. Ima ljudi, dakle, deo novinara su deo poštene inteligencije i deo na neki način radničke klase. Ovdje govorimo o onima koji su direktno politički involvirani. Znači, ne govorimo o nekome ko se bavi komunalnim problemima, nekome ko radi, u krajnjem slučaju, ozbiljni neki istraživački posao, mada i to već smo pričali u slučaju Assangea, kako to sve izgleda, ali ima ljudi svakako koji radi nešto pošteno. Ovdje govorimo o ovima koji su direktno žele da se bave direktnom kreiranjem politike. Jeste. Ti su direktno sistemski ljudi i reakcija normalnih ljudi na sistemski ljudi je u situaciji kada sistem ubija je da napadaju Jeste. Sistemski Jeste. Ljude. To Jeste. Je normalna reakcija. Nije normalna reakcija da budeš fin prema njima. Ha. Dobro, to je to. Bilo je, evo, možda da napomenemo za kraj, čisto ne, da... I neke od organizacija na levici od kojih to možda nismo očekivali su također nisu popušili priču o... Ja se svaka čast mašini. Ja moram da kažem, mašina, socijaldemokrate su uradile nešto okej. Okay, mašina dakle. I mislim... ispravim ako grešim, politička platforma Solidarnost također. Ne znam da li formalno kao organizacija, ali jeste, dakle... Jeste ili nije. Ajde onda da, možda sam nešto pobrkao. Ali okej, okay, da. Negde, ali taj milje ljudi, dakle, jest, je stvarno imao... Širi je nešto krug ljudi koji prosto nisu pali na tu glupost. To. Što je ono, svaka, za svaku pohvalu, tako da, ajde, samo idemo dalje u nekom dobrom pravcu. Jeste. Vidimo se sljedeći put onda. Vidimo se, ćao.